Pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Reakcionizma. U ovoj epizodi bavit ćemo se pitanjima prošlosti i istorije. Prošlost nije mrtva. Manje više se svi zanimaju za prošlost, kako nauka, tako i javno mnjenje. Znači, sa jedne strane imamo istoriju, arheologiju, istoriju umetnosti i druge naučne discipline, a sa druge imamo mitove, poštovanje predaka, pa i porodična stabla, ali i pseudonauka. Pored toga što nije mrtva, prošlost je također veoma moćna i zato biva često i zloupotrebljena. Budući da ona postoji u onome što govorimo o njoj i da bilo ko može govoriti o prošlosti, veoma je važno razgraničiti naučno tumačenje prošlosti od pseudonaučnih, ali i razumeti kako dolazi do tih iskrivljenih tumačenja i kako se ona uče, što kroz obrazovanje, što kroz svijet oko nas, razumeti kako da se prepoznaju takve tumačenje i kako se boriti protiv njih. I upravo ove teme će biti zapravo ono o čemu ćemo razgovarati u ovoj epizodi. Ja sam Nenad Andrić, student treće godine arheologije na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Ja sam Aleksandar Radulović. Ja sam Aleksandar Radulović, student završne godine etnologije i antropologije na Filozofskom fakultetu u Beogradu i Nenad i ja ćemo danas razgovarati sa naša dva uvažena gosta, profesorom doktorom Borisom Stojkovskim, vanrednim profesorom na odseku za istoriju Filozofskog fakulteta u Novom Sadu i doktorom Milošem Ivanovićem, višim naučnim saradnikom na Istorijskom institutu u Beogradu. Obojica se primarno bave srednjovekovnom, domaćom srednjovekovnom istorijom o čemu će u suštini najveći deo razgovora i najveći deo specifičnog razgovora o istorijskim periodima biti večeras. Krenuli bismo zapravo od pitanja koje bi bile neke vaše definicije šta je to nauka, a šta je pseudonauka, odnosno kako se one razlikuju. I Boris je prvi ili ja? Ajde, ja ću da krenem. Da slušam čega problem. Da Boris ima više predavačkog iskustva, pa možda će dati bolju definiciju. Ali dobro, mislim, imao sam i ja nekog demonstratorskog, kako se to kaže, iskustva, pa ajde. Mislim da se to definicija, kad je reč o istoriji, istorijskoj nauci, historiografiji, kako god, jel, pošto govorimo i o pisanim naučnim radovima, mada pseudonauku ćemo u stvari često prepoznati da ona nije sklona pisanim radovima, nego uglavnom usmenoj reči, ali definicija bi bila, ukratko kažem, verovatno kao i za sve nauke, dakle, istorijska nauka ima svoju neku metodologiju, svoje metode koje koristi pri izučavanju prošlosti i ono što sledi te neke metode, naravno, koje se, da se razumemo, vremeno menjaju, nisu iste kakve su bile, ne znam, u 16. veku, kad se možda prve neke metode pojavljuju, pa do dan danas, što je sasvim prirodno, ali neki postulati prosto koji su se vremenom izgradili, dakle, pre svega u odnosu prema onome što je najvažnije, što su istorijski izvori na osnovu čega doznajemo tu prošlost, pogotovo danas ćemo nas dvojice govoriti o srednjem veku, dakle, svakako nemamo živih učesnika više odavno tog perioda, dakle, okrenuti smo raznoraznim, jel tako, izvorima kojima moramo pristupati, kako bi se to rekao, onako starovremskim metodološkim oruđima, dakle, i sve što se ne koristi tim metodološkim oruđima, se može, da kažemo, koje se prosto protivi tome koje ide onako bez ikakve svesti o tome možemo nazvati pseudonaukom. Dakle, tu ćete primetiti ključnu stvar, dakle, da nema, na primjer, kritike istorijskih izvora, to je ono što bismo narodskim rečenom rekli, uzima se izvor zdravo za gotovo, što se kaže u njemu, bez uvida u kontekst u kome je taj dokument ili pismo, šta god, mislim, narativni izvor nastao. Dakle, to je sad ono što je ključno i što čini mi se često se
ne shvate među, eto, nekom širom populacijama, pošto mi ovde se obraćamo i toj nekoj široj populaciji, mislim da je važno da kažemo, jer češće, više puta sam ja to doživao, da otprilike ljudi kažu, možda je to dobar primjer, objasnimo da ljudi kažu, eh, pa dobro, ti imaš, ne znam, dva ili tri zapise ili šta god svedočanstvo o tome i ti lepo izabereš šta ti se otprilike najviše sviđa i proglasiš da je to tako bilo. E, to se tako doživljava u pseudonauci, da ti, znači oni obično, ljudi okreću tome, nađu, kaže, evo vidiš, kaže, ovde piše tako, zašto je to tako, pa eto, meni se to tako sviđa. Dakle, otprilike, naš, nema kritike izvora, ako nešto govori o 15. veku, tim ljudima ne shvataju da je važno da li je to nastalo u tom 15. veku, nastalo u 18. ili ne znam nija kad i tako dalje, putevima saznanja. I time ćemo, kažem, po tome koliko kritičnosti pristupa u istorijskim izvorima, koliko tako se suprotstavljaju svedočanstva jednim drugim, najbolje ćemo moći da razgraničimo nauku i pseudonauku. Eto, za taj neki uvodni odgovor ja bih toliko, Boris će vjerojatno dopuniti mene. Da, izvinjam se, najprej dobroveče svima i zahvaljujem se kolegama iz Kluba studenta arheologije i etnologije i antropologije, naravno, sa Filozofskog fakulteta u Beogradu, što ste nas pozvali. Zapravo Miloš je mnogo toga ovde i rekao i malo se šta tu može nadodati, sem da su takođe značajna razlika između nauke i pseudonauke je i u pristupu. Pseudonaučnik, prvo ja ne znam da li uopšte možemo da nazivamo nekog ko nije naučnik, čak i pseudonaučnikom, jel? I upotrebiti uopšte taj izraz. Zašto to kažem? Ja sam jednom prilikom, eto, Miloš pomenuo, imam dosta tih javnih nastupa, igrom nekog slučaja i spletom nekih čudnih okolnosti ovde u Novom Sadu i malo šire, da za nas istoričare ova pandemija, koliko god nosila sve ovo strašno što nas je snašlo godinu i sad već godinu i po dana, zapravo je jako dobar pokazatelj šta se dešava kad se svako počne baviti nečim o čemu ne zna. Sad imamo poplavu s tim što je naravno mnogo opasnije kad se neko bavi ljudskim zdravljem nego ako neko uđe u Milošev teren pa uzme neku srednjovekovnu srpsku povelju i pročita je naopako i od nje napravi neku svoju pseudoteoriju ili pa neku ugarsku hroniku koja je nešto što je meni bliže pa izmisli da je neko narod najstariji Srbi, Mađari ili mako desetini, uopšte važno, to postoji svuda, o tome ćemo isto govoriti. Dakle, to je isto jedna bitna razlika. Dakle, bitna stvar, niko od pseudonaučnika, ili ja ću sad da budem ono 99,999% uz retke izuzetke, niko nije školovan za ono o čemu govori. Ja uvek dam isto banalan primjer, ja se vama izvinjam za banalni primjer, ali opet gleda nas dosta mladih ljudi, pa da budemo što je moguće jasniji. Znate, ja ne recimo ne znam da vozim. Ja, kad bi mene neko vodio da mu ja objašnjavam koji auto treba da kupi i da ja ubeđujem nekoga koji ne znam da vozi, zašto je baš taj auto dobar za njega. E, ovo vam je, sad kažem opet, možda sam malo iskarikirao, ali zapravo to je suština. Kada neko koji je apsolutno nije u toj materiji, želi da vam dokaže bilo šta. Povod, naravno, tu mogu biti različiti, čak i ako neko ima suštinski, možda negde duboko u sebi neku dobru nameru. Onog momenta kada vi zagazite na teren pseudonauke dobrih namera nema. S tim što ja i ne verujem da većina od onih koji to propagiraju imaju i takvu dobru nameru, ali to je sad neka sasvim druga priča, budući da kada vidite samo količinu uvreda koju su svesni, neko uopšte može da izgovori na nečiji račun. Dakle, poenta je pod jedan metodologija, to je Miloš sjajno obrazložio, i to je ono što kritičko proučavanje izvora. Meni je nekad malo, ja se zapitam, Miloš će se verovatno složiti sa mnom, imate jednog Tukidida u 5. veku pre nove ere koji priča o tome da treba biti objektivan. Imamo ono, Tit Livije, Tacit, Sine Iraet studiju u Starom Rimu. Onda ne znam, u Mukadimi, ovaj, srednjovekovnom arapskom izvoru, odjednom počinjete da nalazite jedan uvod koji je zapravo filozofija istorije da treba objektivno posmatrati prošlost. Ja to kad pričam isto mojim studentima, bude onako, eto, postojali su ljudi čak i u nekim epohama kada ne da nema kritičkog sagledavanja nauke, nego nema nauke u modernom smislu uopšte, pa su se ipak
trudili i želeli da budu koliko je moguće u svetonazorima njihovih epoke o kojoj je reč, da budu objektivni. A onda imate jednu poplavu, eto, te pseudonauke danas, gde bojim se da internet koji je dao toliko dobrog je dao jednako toliko lošeg i zapravo otvorio velika vrata pseudonauci i možda je taj internet zapravo najveća vrata, a mi smo tu, znate kako, i ovim ću završiti moje uvodno, i zbog čega je ova emisija važna i zbog čega vama hvala. Znači, ovo nije kurtoazno hvala, ja nemam razloga za to, ali je jako važno izlaziti u javnost upravo preko društvenih mreža, podcasta, da bi se istina i nauka širila. Mi imamo ogroman broj koleginica i kolega, i Miloš i ja, i u Beogradu, i u Novom Sadu, i svud po svetu, s kojima sarađujemo, koji su sjajni stručnjaci, koji su vrlo obrazovani ljudi, ali koji su zatvoreni u svoja četiri zida istraživanja i ne izlaze u širu javnost. I to je možda jedan nedostatak koji se, nažalost ili na sreću, kako čiju, mora i treba ispraviti, jer ne može slika, pardon, ne može sve spasti na jednu, dva ili pet slova. To mora biti ipak jedan jasan odgovor struke. Da biste mogli samo da nam razjasnite termina, znači istorija, istorijska nauka i historiografija. U čemu je tačna razlika i na šta tačno mislimo kada govorimo o njima? Evo ja, pošto sam to prvi pomenuo, to je sad bila dilema kad su naši profesori, pokojni Miroslav Jovanović i Radivoje Radić izdao knjigu, možda ste vidjeli pod nazivom Kriza istorije, pa sad to bilo dilema i kod drugih kolega, da li knjiga treba nazvati krizom istorije ili krizom historiografije. E sad zašto? Istorija, to je znači u najširem smislu od onog starogrčkog, jel da ne idemo u te definicije, dakle, ono što se jel dogodilo, dakle, ili Slovenci bi rekli zgodovina, koriste taj što je i nemački gešihte i tako dalje, u suštini. Dakle, to možemo posmatrati, znači, u reču u tom najširem smislu, dok po nekog uslovnačeno užeg smisla istorija kao nauka, kao proučavanje prošlosti, a historiografija bi, jel tako, bilo pisanje o toj prošlosti na pisani način. E, to je sad opet, kažem, vrlo usko povezano, jer ono što kažem, nekog danas se u suštini tako smatra. Mislim, naravno, ovi razgovori su bitni, ali pravog naučnog proučavanja prošlosti nema dok to nije negde, jel tako, zapisano i objavljeno u kojoj god formi, elektronskoj, štampano i tako dalje, i tako dalje. Dakle, istorije kao nauke nema bez historiografije, ajde, tako bih se ja možda ovom prilikom izrazio. Ako sam zadovoljio. I da. To je suština. Da bi historiografija je zapravo plod i posledica ozbiljnog bavljenja istorijskom naukom. I to je to, to je najjednostavnije i mislim da ne treba ulaziti u neke sad dalje metodološke rasprema, da to studenti imaju, i vi imate, pretpostavljam, na svojim studijama metodologiju vaših nauka, arheologije, odnosno etnologije, antropologije, isto ima i kod nas u Novom Sadu, verujem da ima i u Beogradu, metodologija i pomoćne istorijske nauke, dakle, to je taj neki temelj. Historiografija je plod onoga što mi radimo, što istražujemo i što ostaje zapisano, jer da, to je zaista ključno, jer samo ću time to još dodati, kada vam se neko obrati sa pseudonaučnom teorijom, najbolji odgovor je isključivo knjiga. Rad, kažeš, evo, imaš ovde od strane 5 do strane 20, pročitaj argumentovano i to je to. Dakle, historiografija, ona je istovremeno i protiv teže pseudonauke. A govorili ste sada o nekakvom razlikovanju nauke i pseudonauke u globalu. Želeli smo vas pitati nekako koje su u specifičnom polju vaše stručnosti nekakve najpopularnije zablude o srednjem veku sa kojima se susrećete i neke možda koje su vam nekako omiljene, da tako kažemo. Evo ja opet ću ovaj krug početi. Dakle, tu imamo naravno one, možemo krenuti od nekih
najširi zablude generalno u srednjem veku kao čitavom istorijskom periodu koji se ne tiču samo tako onoga što se odnosi na istoriju Srba ili srpskog naroda kako god Srbije u srednjem veku, nego generalno. Dakle, to je ona, na primjer, česta, a ne kažem gotovo floskula koju čujemo, ne znam, o mračnom srednjem veku i tako dalje, kako je tu, eto, maltene, nestalo svega i pismenosti, umjetnosti, kulture, a to opet jednu stvar, stvar koja je vrlo stara, je tako nastala, uopšte taj naziv srednji vek, mi znamo da je nastao kada, u renesansi, zato što se uzimao kao, šta, srednji period između onoga što su ti ljudi tada živjeli i smatrali obnavljanjem onoga što je antika. I tako smo došli do u stvari tog naziva srednji vek i to je naravno postaklo tu ideju o tome da je to tako neki krajnje mračan period. Naravno, nije sporno da mi govorimo o nekom padu pismenosti i tako dalje u odnosu na neki taj rani period, ali naravno mi trebamo da imamo u vidu uzroke toga, a dakle nije to bilo samo po sebi zato što su nekakvi ljudi koji su tad živjeli bili takvi ili onakvi, već iz mnogo, mnogo drugih razloga. To je jedna stvar. Druga stvar koja šira, čini mi se, koja je naravno podstaknuta i onome o čemu se obično snimaju filmovi, dakle ono što popularna kultura prikazuje kao srednji vek, to su te tako bitke, bojevi, sukobi tako, i njihova žestina. Naravno, toga je bilo, ali ja upravo često navodim jednoj drugoj misli, sam rekao jedan primer koji je jedan engleski istoričar srednjeg veka, to se čak koristi kao udžbenik za spremanje, zna Boris srednjevekovog ispita, Sidney Painter, istorija srednjeg veka, i sad on navodi primjer upravo od toga kako mi imamo doživljaj da su tu svi jedva čekali kad tad jednom drugom otprilike da odrube glavu, da ga ne znam šta. On kaže, u stvari pominje neku relativno manju, ali opet bitku s dosta učesnika, gde su svi onako posle nekog vremena na kraju tog sukoba osjećali onako tugu, evo je ta knjiga, osjećali tugu što je poginuo jedan jedini, jel tako, vitez ili ratnik u tom sukobu. Dakle, cilj u stvari u srednjovekovnim sukobima vrlo često, ali to u tom poznom periodu nije bio da nekoga pogubite, nego naprotiv da ga zarobite i da onda za njega dobijete, jel tako, ono, bogat otkup, što bi se reklo, tako da je, eto, ta neka, da kažem, šira priča o srednjem veku, to su neke po meni onako glavne asocijacije ljudi, koji su u suštini ipak, ako ne zabluda, ono, daleko pojednostavljuju priču. A kad je reč, možemo se spustiti, eto ja da se spustim na neki teren koji je meni najbliži, konkretniji, to su, na primjer, nešto što se počeo da se provejava zadnjih 30 godina, možda ne, neke stvari čak i skorije, to su, ne znam, izjave Svetog Save da je Srbija zapad istoka, istok zapada, i to ćete čuti dan danas, dešalo se da stvarno ljudi koje možemo smatrati intelektualcima napišu tu rečenicu pozivajući se, u stvari reč je o prosto jednoj izmišljotini, ali zašto se ona ukorenila? Zato što je nama bilo, pa još od, ne znam, da kažem, onog vremena Titovo blisko to, kao da je doista ne Srbija, tada Jugoslavija, ali eto, kao nešto između zapada i istoka, gde je onaj koji je pravio falsifikat, kako je to lepo pokazao Sima Ćirković, uopšte nije vodio računa o tome šta su ljudi u srednjem veku, pa i sam taj Sava, doživljavali kao istok i zapada. Evo, ukratko samo da kažem, dakle, Srbija je tad bila zapad, ali ne, naravno, u nekom smislu u kome se to danas tumači, nego prosto sve zapadno od Konstantinopolja je računato za zapad, a sve istočno od Konstantinopolja za istok, prosto. Tako da to nije imalo neku ideološku, kad se pominjao zapad ili istok, tad nije imalo u tom smislu neku ideološku premisu. To su tako neke vrlo, vrlo popularne zablude, da ne govorimo tako i dalje, koje na neki način jesu ispravljene svuda, ali naravno i dalje ćete o kosovskoj bici, a tako i dalje
to nešto, ime Vuka Brankovića važi za, je li tako, pojam izdaje i slično. Dakle, to su verovatno neke ovako koje mi sada na prvu loptu padaju prve te neke zablude i uopšte i o srednjem veku, a i o ovom, da kažem, našem periodu o kome govorimo, naravno čuvena priča o zlatnim viljuškama, kašikama i tako dalje, isto popularna, mada treba reći da je, na primjer, i ta priča, koliko sam shvatio, bila i u Bugarskoj popularna, tako da to su u stvari često stvari neke koje se prelivaju, a u suštini idu za onom, jel tako, uvek je bolja neka davnija prošlost nego sada što živimo. Tad smo bili, eto, mnogo bolji, ne znam, u odnosu na Evropu, svet ili tako dalje i tome slično. Da, ja bih, pošto kad sam pisao knjigu o caru Jovanu Nenadu, onda sam se baš na tim promocijama suočavao sa raznim, upravo tako nekim konstrukcijama koje, vrlo interesantno, dosta tih zabluda, kada, ili kako god ih nazivali, pogrešnih percepcija, sve jedno koji ćemo termin upotrebiti, nije ih manjkalo ni u starijoj historiografiji. I to je veoma interesantno i onda zapravo dolazite, kažem, zato uzimam taj lični primer, možda nije preterano skromno, ali je nešto što sam se zaista suočio, kada uzmete zaista dela i velikih imena, i onda nailazite na neke onako više puta ponovljene, ne mogu reći neistine, ali svakako greške, i onda vidite koji su razlozi iza toga i kad je to pisano. Opet vraćamo se na onu priču o kritici, a od ovako omiljenih koje idu do bizarnosti, u poslednje vreme meni je ona o visini cara Dušana, gde se pomeni da je on bio visok 2 metra ili tako nešto. 2,14. Da. A nešto slično je postojalo za Svetog Vladislava u Ugarskoj. A posle kad budemo govorili o doseljavanju, tom izmišljenom ili doseljavanju Srba, da ću vam još jedan primer paralelan za Mađare, da to mi se desi u Vozu, ali o tome kasnije, da prosto to svuda ima. E, tako nekako je, dakle, i ta za cara Dušana je meni fascinantna, jer tu se pokazuje koliko ljudi nemaju percepciju zapravo kako izgledao čovek, život, svet u epohi o kojoj se govori. I to je negde poenta. Ako i ta priča o izdaji Vuka Brankovića, svi mi znamo, jel, to je dokazao još Ljubomir Kovačević, kad Miloše, krajem 19. veka, jel, prvi. Pa sve do profesora Šujice, našeg dragog kolegi i prijatelja, koji je čitao knjigu posvetio Vuku Brankoviću. Ali opet taj neki epski moment, to je nešto, eto, kolega je etnolog i antropolog, on bi mogao dobro, možda ste se time i bavili, taj epski moment u svim narodima prisutan. Alamo je kod Amerikanca prisutan i onoga, a znamo da, recimo, njihova istorija nije u toj meri popularna, što bi se reklo, kao što je kod nas razvijeno. Dakle, to je nešto što postoji. I ajde, tome možemo pripisati krivicu, ali tu smo mi da ispravimo i da kažemo, je ovo istorija, ovo je mit. Mit je okej, mit je neophodan, ali ovakve priče, sa svim onim, da ne govorim te pseudonaučne teorije, ko od koga potiče, ko je najstariji, o genetskim istraživanjima, koji narod je genetski ovakav, onako, tu su neke strašne stvari, ali ta visina cara Dušana, i nadovezao bih se na Miloša, a to su čuvena zaveštanja Stefana Nemanje. Cenim gospodina Mileta Medića, to on je neki pesnik, šta je poštovanje njegovom delu, to je lepo napisano, on je sigurno imao iskrene patriotske namere i ja ne želim njih da dovedem u pitanje, ali Stefan Nemanja to nije rekao. To je poetsko delo, književno delo, licencija poetika, dakle poetska njegova je bila sloboda da Stefana Nemanju stavi u kontekstu koji je želeo, taj kontekst je takav kakav je, ali jednostavno to se toliko isto ponavlja i opet se vraćam na, sad zvučim kao neki matorac, ono, te društvene mreže, ali zaista, otkako su nekako svi dobili priliku da se izjašnjavaju po tim društvenim mrežama, kao da je porasla ta pseudonaučnost i te zablude, a ima ih mnogo, ima ih svuda, mislim, ovo su samo neki primeri, a to ja sam za cara Jovana Nenada, da i dalje će da vam govore da je on prvi stvorio srpsku državu na tlu Vojvodine. Čak i meni bliski ljudi kojima sam poklonio knjigu ili su je kupili od mene i koji mi govore da su je pročitali i da je sjajna, ali su opet tu našli da ono što im odgovara i zapravo ima toliko tih primjera, tih omiljenih je more i
i njih je nekako čini mi se i sve više i sve su brojni i ti primjeri i nekako se uvek morate truditi. Mi imamo tu sreću u nesreći da za srednji vek ima srazmerno malo izbora. I to s jedne strane ostavlja mogućnost da više tih zabluda, a od druge strane ih nekako vrti u krug. Ali ja, mi imamo dobre naše zajedničke prijatelje koji se bave 20. vekom. Ja ne smijem da pomislim kako je njima kad svaki dan samo onako, čak i ako je neki dan kad odmaraju da kliknu internet, kad vide razne teorije, čiji je Tito bio sin i ostalo, koliko tu tek ima zabluda koji, i ko zna kako još izraze tu možemo upotrebiti. Da, inače sam spomenuo, dobro je Boris podsjetio za Dušana, ta garda, ali sad jedan primjer iz Koreje koji se prosto toliko proširio internetu, o navodno tome da Dušanov zakon govori o jednoj specifičnoj vrsti pasa. Mislim, to je toliko lako proveriti da toga nema u Dušanov zakonu, mislim, to se širi, to se prepričava, to se, što bi se reklo, moderno šeruje, deli mrežama, da to meni to prosto fascinantno, da eto to prolazi, prosto to je nešto što je toliko lako proveriti u Dušanov zakonu, kao ima i u prevodu na savremen jezik i kako god hoćete i gde hoćete, ali eto, ne vredi. Uz onaj moment da kako bi bilo sjajno da eto sad uvedemo Dušanov zakonik, ne bi bilo ni lopova, ni ovoga, ni ogona, pa da ljudi ne shvataju da je jedan pravni sistem važi u polovinom 14. veka, nešto sasvim drugo je 2021. ne samo u Srbiji, naravno, nego bilo gde kad pogledate. Da, to su neke te ličnosti poput Dušana, poput Svetog Save, Kosovske bitke, to je nekako, nema da... Meni se čini da svaka naša srednjovekovna ličnost ima poneki taj element koji obavezno ukrase, da ima nešto što ga krasi ili što je krasi, da je baš tako. Princeza Olivera, da ne zapostavimo žene. Ja mislim da je to od naših srednjovekovnih ličnosti možda žena o kojoj najviše ima tih priča, zablude, izmišljotina. Ponešto je vezano, osim da je osnovana na nekim turskim izvorima, ali zato ima toliko nekih priča. Od nje je napravljena nekakva polumitska princeza zapravo. To mi je, recimo, isto jedna osoba koju vredi, kraljica Jelena, takozvana anžujska, o jorgovanjima koji su zasadje. To je lepa romantična priča, ali naprosto treba reći da ne može jorgovan da opstane koliko 700 godina. Pomenuli ste to doseljavanje Slovena. To je bilo još jedno pitanje koje smo imali za vas. U suštini, u nauci je prihvaćeno da su se Sloveni doseljavali na Balkansku poluostrvu u 6. i 7. veku nove ere. Međutim, jedna od jako čestih tema jeste to osporavanje tog doseljavanja, odnosno to mišljenje da su Sloveni, da kažemo, oduvek bili na Balkanskom poluostrvu. Pa sad, šta je vaše mišljenje zašto je to osporavanje toliko popularno i kako se zapravo istorija ili historiografija upotrebljava, odnosno zloupotrebljava u stvaranju tih narativa. Jel mogu ja, izvinjam se Miloše, sada... Ne, može, baš te da predlažem. Išao sam tu priču iz voza. Išao sam pre nekoliko godina za Budimpeštu još vozom i sad, znate kako voz je prazan, jel? I ja sam jedan stari gospodin ušao u Subotici i prošli smo granicu, tu je on na granici skontao da ja znam mađarski, pošto sam sa carinicima i ovima tako pričao i onda me naravno pitao kuda puta razgovarate u vozu, jel, složit ćemo se. I ja sam rekao, idem u Budimpeštu i on me čovek pita čime se bavim. Koji je mene brak terao da kažem da predajem istoriju na fakultetu, ja ne znam. Odmah je počeo da me pozove to veče, odnosno ili sutra veče u Budimpeštu na promociju knjige o tome da se Mađari nisu doselili 895. 6. godine, već da su oni sa Hunima, Avarima, da znam, gotima, da su to sve zapravo mađarski narodi, neki arheolog je to dokazao. Ja sam naravno u tom momentu lupio da se odmah sutra vraćam hitno za Srbiju jer imam obaveze, toliko sam se izvukao i na sreću nije imao kod sebe knjigu, to je bio, inače bi verovatno taj put se odužio i ko zna dokle bi smo stigli. Isto tako, ono što je međutim meni i dalje dobro, i to je zapravo odgovor na drugi deo vašeg pitanja, zvanična historiografija u Srbiji, govorim, kad kažem zvanična, kako to glupo zvučalo, dakle, ljudi koji se profesionalno bavimo istorijom, dakle, nema zvanična ili nezvanična, postoji ono što je nauka i pseudonauka, oni koji se profesionalno bavimo na fakultetima, institutima,
naše koleginice i kolege u osnovnim i srednjim školama, na njima je ogroman teret, nemojmo u jednom momentu zaboraviti, jer oni se već susreću sa tim stvarima, pogotovo srednja škola gdje su željni svega. Dakle, to je jedna, onako, mi smo vrlo kompaktni po tom pitanju, nema tog narativa među strukom. Što nije slučaj sa skoro pa svim našim susjednim zemljama, pogotovo ne, pogotovo je to slučaj sa nekim takozvanim ili ex-EU državama, gdje je to zapravo deo genetskog inženjeringa, stvaranja novih nacija ili onih koje su zakasnelo prosto nastale. Kod nas još uvek, i ja se nadam da će ostati tako, iako zaista je poplava toga, poplava je tog užasa, ono što je važno da se, borba je naravno, Miloš će to bolje obrazložiti, pošto je i sam i predavao to u to demonstratorsko vreme i doticali su se tih tema, ja se dotičem kroz istoriju Vizantije prvoj godini. Dakle, samo objašnjavanje izvora, šta u izvorima piše, kolega je sa arheologije, arheologija je tu nešto što puno može da pomogne, naravno, kada bi se otkrilo sad da vi arheolozi iskopate negde u centralnoj Srbiji ogroman grad gde sve piše na ćirilici iz 3. veka pa da kažete evo Srbi su tu oduvek. Međutim, to se neće desiti, zna se koji se zna se kako se to radi, arheologija ima istu metodologiju kao što ima istorija i neće se dokazati da je Srbsko carstvo otvoreno u Skadru 400 i neke godine, kao što to neće ni pisani izvori, neće na sreću ni arheologije. Dakle, odgovor je jasan, odgovor je nauka, odgovor je metodologija, odgovor je objašnjavanje, ne treba biti lenj, ja sam održao predavanje posvećeno samo porfirogenitu, ako vam se čitaju komentari, ako imate želudac da to samo izvolite. I to je upravo poenta svega, da se ljudima objašnjava, da im se pristupa, jer to je ono što je najveći problem, što se ta pseudoistorija u knjižarama prodaje pod istoriju. I to je jedan veliki problem. Međutim, opet kažem, to što se tiče toga doseljavanja, jednostavno je svud to popularno. Bugari zvanično pričaju da imaju veze s Tračanima, Rumuni traže vezu s Dačanima i to će vam reći 90% njihovih istoričara. O Albancima i Ilirima je pisano toliko. A kažem, ovi novokomponovani narodi sa svojim narativima i genetskim inženjeringom to pogotovo. Pa da ne govorimo da dosta je upitno i to da li su baš stari Grci i Vizantija, koliko su vezani sa današnjim grčkim narodom. To je isto jedno veliko pitanje koje se i u vizantologiji pokreće i koliko uopće možemo da pravimo te paralele i imaju li ikakvog smisla. Ono što je važno da ne dozvolimo i da što više pričamo ovako sa vama, upravo o toj temi, da ne bi ta, jer nažalost danas smo došli u doba informacija, nekad je Goebbels i L3 ponavljena laž postaje istina. Danas jednom plasirana laž na internetu postaje momentalna istina. Miloše. Da, evo ja ću sad da preuzmem palicu. Osvrnuću se na ovo, zašto se to pojavilo? Mislim, sad naravno, morali bi tu duboko, gotovo arheološki da zagrebemo u slojeve nekakve publicistike ili čega već, ne znam prekoliko godina se to javilo. Naravno, bilo je toga u 19. veku, da sad ne idemo na Miloša Milovića, ali u suštini ovo što sada mi viđemo po internetu i YouTube-u, to je ipak novi fenomen, ma koliko oni želili da se pozovu na nešto iz, tako, na neka navodna istraživanja 19. veka ili već kad. Dakle, iza toga stoji meni naravno gledano iz perspektive nauke nerazumna pojava, opet ljudima koji na taj način pristupaju verovatno razumna, da se misli da je tako time što ćete dokazati autohtonost svog tog nekog naroda, zvali se Mađari, Srbi, Bugari, kako god, na nekom određenom području, onda ćete time utemeljiti bolje svoja sadašnja prava na, ne znam, određenu teritoriju ili šta god, po onom sistemu ko predevoćem, ja sam stigu u 4. veku, a ne, ja sam stigu u 3. pa su zato moja prava neka veća. Mislim negde da je to koren toga, naravno ima mnogo čega drugoga, naravno, popularno je upravo zbog onoga što je Boris i pomenuo, malo je izvora, imate to
Konstantina Porfirogenita i onda ljudi krenu, aha, pa to je, ne znam, on pisao kad, pa kako, pa zašto, pa ne, ne, i tako dalje. Tako da, naravno, ima uvek tog sloja neke, da kažemo, mistike koja prosto privlači ljude i želja da se kaže, e, pa nije to bilo tako, nego je baš bilo skroz suprotno. Ali prosto to nam jeste dobro polje da nam pokaže u stvari nerazumevanje kod tih ljudi koji insistiraju na tome istorijske nauke. E sad, s jedne strane ja moram da kažem, kad je reč o uzrocima, da ne zaboravim, sad mi je bio sam smislio, pa mi je izletelo suma, pa mi se sad srećem opet vratu da ne propustim. To je nezgodno, zato što kada se predaje u osnovnoj, pa čak i srednjoj školi, čak i kad je to gimnazija da ima najveći broj časova, a da ne govorimo o školama da je manje časova, dakle, vi imate jako, znači, koliko se to pretpostavlja na jednom ili dva časa govori, sad sam zaboravio tačno, jel, te planove i programe. Naravno, to je udžbenik u jedna stranica, dve, ne znam nijakoliko. I sada vi kad napišete sobu, naravno, tom stručnjaku, pošto da se razumemo i udžbenik, i oko toga vlada jedna fama, pišu ljudi koji su stručni, je sada, to je čitav proces izdavanja udžbenika, da ne idem u to, dakle nije to sad kao ja se pojavim pa sam izdao udžbenik, nego dakle, čitava procedura sa recenzentima i tako dalje, to praktično prolazi u stvari iste procedure kao i naučni rad, iako je to više što bi se reklo primenjena neka nauka, ali zašto? Jer onda ljudi doživljavaju kad vi kažete se oba kao da je sad tu ono, kao nekom filmu ili priči o Mojsiju, znači krenuo jedan starac sa štapom i poveo, ne znam, 5.000, 25.000, ne znam nija koliko ljudi, oni su svi u istom danu, u istom momentu došli na to neko tlo uz Veliku Moravu, nebitnu Drinu, koju god reku i rekli, e, tu ćemo da zabodemo Srbiju ili ne znam šta. Mislim, naravno, to takav proces se ni odigra. I sad onda ti pseudonaučnici, što rekao, da ih uopšte možemo nazvati pseudonaučnicima, ti pseudoistoričari, oni na neki način nas prikazuju kao da mi na taj način prikazujemo sobu navode, kao i da mi nismo svesni. Naravno da se oba odigrava, da se oba stvari jedan proces, prosto to su neka davna vremena, nemamo ni vozove, ni automobile, ni avione, da premeštamo hiljade ili stotine hiljada ljudi s nekog mesta na mesto i onda se, dakle, tu ide na to neko uprošćavanje. I drugo, o čemu ćemo, pretpostavljam, još govoriti, da sada previše ne duži sa odgovorom, to je pitanje i etno onoga što bismo zvali etnogeneza. To je naravno vrlo klizav teren i jako je lako tu zakoračiti, ali opet i to se ne shvata, jer ljudi misle, e pa da, kao kako su, ne znam, nekakvi Srbi ili već ko, koji su kao došli tu, bili manjina, kako sad odjednom su oni dali ime tom narodu i tako dalje i tako dalje. Dakle, ne shvataju se ti tako procesi formiranja i država i jezika i tako dalje, složeni koji su se odvijali vekovima. Tako da se onda to radi uprošćeno, da neka ovo što je Boris isto pomenuo, genetika se tu jako počela zloupotrebljavati. Dakle, vi nalazite, pa naravno ćete naći, mislim, ako vršite istraživanja, da će ispasti, ne znam, samo da su nekakvi tu Srbi, Hrvati ili kogod po nekom kao genetskom materijalu sliči ili igrema, nego će naravno i Francuzi ispati sliči starim Galija, međutim, prosto nisu Galija. Ja sam tako volao na jednoj nekoj promociji, neko se javi u tom smislu, i ja sam postavio čoveku vrlo prosto pitanje, pa dobro, da li se ti izjašnjavaš kao Ilir? Ako ti sad tvrdiš da mi, pa kaže, ne, ali to je drugo. Pa rekao, nije drugo, rekao, ali ti znaš ilirski jezik ili srpski jezik? Pa kaže, pa onda, ali prosto, to su prosto neke konstrukcije, onda se ide naravno dalje u konstrukcije koje naravno dolaze do nekih potpunih bizarnosti, kao da su, ne znam, Srbi bili pravoslavci pred hrišćanstvom. Mislim, to je meni jedna od omiljenih nebuloznih teza koju sam čuo više puta.
Toliko za ovaj, imate verovatno neka podpitanja ili dodatna pitanja. Pretpostavljam da sad ne bih odjednom ispucao sve što se može reći na tu temu. Da, htio sam u suštini da pitam da se možda i vi Miloše i Boris govorili ste o tome ranije, da se nadovežete na tu nekakvu priču o postojanju tih nekih pseudonaučnih tendencija ili prosto verovanje u neke konkretne pseudonaučne teorije unutar samih naučnih disciplina, odnosno konkretno unutar istorije, istorijske nauke u našem kontekstu. Da li se nekako sa tim susrećete, koliko i kakve bi prosto bile te... sa kojima tih tema se najčešće susrećete? Ako? Da, pa evo ja ću sad opet. Ja, kao što Boris je to dobro objasnio, slažem se ovim nekim, da kažem, našim naučnim krugovima, na zaista ono što mogu da računam ozbiljnim naučnim radovima, ozbiljnim časopisima, ozbiljnim monografijama, konferencijama i tako dalje, da ne nabrajam sve to, zaista uglavnom nisam imao prilike. Desi se naravno, prosto, znate, jedan... Naravno, to je jako mali procenat, ali postoji jedan mali procenat tih ljudi okrenutih pseudonauci koji ipak želi da objavljuje i oni prosto pokušavaju svuda da to što su napisali, sastavili objave, međutim to najčešće ne prolazi. Međutim, ja moram priznati da se desi da prođe, da mi imamo neki časopis koji se zove Mitološki zbornik, gde se, da se razumem, ponekad objavi dobri radovi, ali se naravno objavi i gomila toga što nije suvislo. Dakle, u tom smislu to postoji i jedna druga, da kažem, opasnija stvar što sam, nažalost, zaista čuo, što mene ponekad onespokojava, ne kažem da je naravno, nije to većinski zastupljeno, naravno, ali da postoji, da su mi kolege koje rade u školama rekli da su pojedine njihove kolege rekli, kao znate, ja sad ovo predajem trenutno na času, to mora tako, jel, kako je udžbeniku, ali ja sam svestan da je to neka lažna istorija, da su nas pogrešno učili i tako dalje. I to sad predstavlja poseban problem, jer onda se čovjek zapita, mislim, ipak su ti ljudi prošli nekakvu, tako što bi se reklo, fakultetsku drenažu, ipak nekakve i ozbiljne ispite i tako dalje, kako se desilo, šta su, da li su, to je sad opet čitava priča o tom korenu toga koja se meni čini da mora uključiti naravno i vas, antropologije, etnologije i da ne preteram, ali ništa stvarno peorativno, ali i psihologije, jer to je, mislim, nekakav psihološki moment koji se javlja kod ljudi, nezadovoljstvo nečim ili ne znam, to je nešto što ja prosto primećujem kao problem da se dešava ili da se, ne znam, objavi neko na internetu. Znam da je kolega kao pravu mapu Dušanovog carstva, tako, koja kao nije, jer tako ta neka bečko-berlinska, u stvari šta se najbolje, u stvari, bojim se, da kažem, prihvata ili prima od toga, a to je nekakva ideja da, naravno, ne sporeći ja da, naravno, istorija nekom periodu, ideje su uvek povezani sa savremenim životom, savremenom politikom i tako dalje, ali to ide do nekog ekstrema da, eto, vi imate tu priču kako je, ne znam, Austro-Ugarska, tajnom konvencijom ili na Berlinskom kongresu, Austro-Ugarska i Nemačka su nametnuli kako mora da bude proučavanje istorije Srbije i jel zabranili istinu o tome da su, ne znam, Srbi autohtoni i tako dalje i tome slično. Dakle, to je nešto što provejava, eto, da sad nekakve ili strane sile ili domaće službe ili šta god
zabranjuju, jel tako, nekakvu pravu istoriju, da, eto, da smo mi eto, ljudi koji, nešto, koji krijemo neku istinu i koji neće nešto da saopšte iz ko zna kog razloga, da li što smo jel, od nekog potplaćeni ili zavedeni ili šta god, to je ono što one spokojava. Ali kažem, ja se slažem s Borisom da to još daleko od nekog srećan mainstreama kod nas, ali treba obratiti pažnju da se to pojavilo. Da, i tu je Miloš stvarno u pravu. Ono što je dobro u tome jeste da će se polako, nadamo se, bar i ovi bar koji završe istoriju, zapošljavati naši studenti, koji, ja imam tu sreću da zaista sam za ovih, koliko sam, 14 godina, evo na fakultetu, da to znači kad sam bio saradnik u nastavi, evo, pa evo sad, vanredni profesor, vrlo malo je bilo studenta koji su, ja znam jednog koji je otišao baš u ekstrem. Znam zahvaljujući opet Facebooku i to, i zato što mi je bio na predavanju kad sam bio u njegovom mestu, nije sad bitno, koji se javio da citira nedavno preminulog Devetića, da bi meni postavio pitanje. Dakle, istina je da provejavaju ponekad. I ja se iznenadim, tu je Miloš u pravu, kad vidim kod kolega naših godina, dakle, te neke mlađe srednje generacije ili srednje generacije, definišimo kao kako hoćemo, koji objave tako neki, kako se to kaže, postmoderno, jel, na Facebooku ili bilo gde drugde i sa nekim komentarom koji je tako prava mapa Dušanovog carstva ili nešto slično, ali isti ti ljudi posle zovu u vezi sa svojim magisterskim ili master studijama mene da pitaju nešto što bi im trebalo ili bilo koga od drugih koleginica i kolega. Dakle, da onako malo šizofrena situacija. Činjenica je da je još veća opasnost po to što se pojavljuju roditelji, to su mi pričale, izvinjam se, neke naše kolege, Miloš verovatno to još bolje zna, s obzirom da u Beogradu sigurno to prisutnije 2 miliona ljudi. Novi Sad ipak još uvek 7 puta manjima koliko se brzo širio. Ali da polako, ali i roditelji znaju da dođu i da kažu nastavniku da je to lažna istorija i ne znam šta, pa čak i deca da nekad odgovore na taj način. E to je još veći problem. Ja zaista mislim da je ogroman pritisak na našim koleginicama i kolegama u osnovnim i srednjim školama i da ih treba i ovom prilikom pomenuti i podržati pre svega da istraju u onome što su duplo. Zapravo oni moraju da budu ljudi i naučnici, dakle oni ne mogu da predaju stvari koje nisu naučno proverene, ali po dva moraju biti i pedagozi jer njihovi đaci su pod uticajem mnogo veliko. Oni su još uvek mladi, pod uticajem su interneta, roditelja, okruženja, znate, da sad ne banalizujem, ali u onom momentu kad se skupite na nekoj slavi, nekom druženju porodičnom, uvek se pojavi neki iz familije koji će da vam puni glavu o tome da ko je najstariji, što bi rekli, u Radovanu trećem i tome slično. I tu je negde, dakle, ta neka poveznica, istina je takođe, i ja ne želim to da nijednog momenta negiram, postoji i među našim kolegama, postoji i kod nekih profesora koji se ne bave srednjim vekom, a koji imaju momente da, kako bih rekao, najsubtilnije naprave poneku aluziju da li je to baš bilo tako, ili ako imaju poznanika, prijatelja koji kaže, eto, profesore ili profesorka, zavisi da vi ste pravi, ne znam, ovakav ili onakav, ali eto, zašto vi dopuštate da vaše kolege, progonitelji i tako dalje, s obzirom da smo pre nekoliko godina, prošle godine, pretprošle godine, potpisali jedan apel protiv pseudonauke, onda imamo taj neki od nas se pita progonitelja kao kod laktancija, po progoniteljima. I tu negde je isto leži opasnost. Tu negde isto leži opasnost, takvi ljudi postoje, sreće u ogromnoj su manjini i ono što je važno prepoznati i od naučnih krugova, dakle od naših koleginica i kolega, ali ono što je važno prepoznati od vas studenta, od naših mlađih koleginica i kolega koji zaista moram priznati, u ogromnoj meri, govorim bar za naše studente u Novom Sadu, ne znam, Beogradu je mnogo više, pa verovatno i veća mešavina, tu ste sva trojica, u svakom slučaju mnogo relevantniji od mene, imamo tu veliku, veliku sreću da za sada na pomen pseudoistoričara, nećemo ni mena ni pominjati, on počeo da se smeju, da bijaju šale sa vama, onako, pa da, profesore, mi smo sa Marsa otprilike, kad ih vidite, što je dobro,
kod nas, na sreću, na oceku u Novom Sadu, takvi slučaje su sporadični zaista za sada. Trebamo biti oprezni, ja stvarno mislim da trebamo biti oprezni i trebamo, ponavljam ono što sam već rekao i time završavam, da idemo što više upravo na taj virtualni svijet, da se približavamo što više ljudima, svi generacije, dakle od 20 do 80, jer svi su nekako target grupa. Jel? A kako mislite da bi bilo nekako najbolje suočavati se s time, posebno, na primjer, kao što ste pominjali, unutar osnovnog i srednjeg obrazovanja, kako bi, mislim, nastavnici, na primjer, ili, mislim, nastavnici mogli da se najbolje suočavaju, odnosno najbolje usprotive pojavljivanju prosto na časovima ili van njih takvih nekih... To je užasno teško i kompleksno pitanje. To je jako kompleksno i teško pitanje. Onda dolazimo i do plana i programa. Miloš je rekao, ja pokušam da vidim, ja sam pisao neki udžbenik za 6. razred, a ne mogu sada da ga nađem, da ne bi stalno ustajao. Koliko stvarno ima nastavna jedinica o doseljavanju Slovena, pa ne znam, Sloveni, starosedeoci, imate tih nekih momenata. Ja koliko se sećam, ne znam da li sam dve strane, ali govorim udžbeničke dve strane sa sve slikama, kolonama, da li ih ima. Evo, izvinjavam se ako grešim, kažem, možda ću naći udžbenik, ali sad ga ne vidim tu negde blizu. Na nastavnicima je ogromna stvar, oni moraju i da razgovaraju. Recimo, kad je osnovna škola u pitanju, tu su ipak, moram priznati, važni roditelji. Jer to su ipak još mala deca sa kojima se mora oprezno. Srednja škola već tamo kad su punoletni, im se to može, pogotovo gimnazije. Srednjim stručnim školama je zaista vraški preteško. Zaista vraški teško kad vi imate za godinu dana da pređete od Mesopotamije do, ne znam, do prvog srpskog ustanka. To su strašno. A neki imaju samo godinu dana istoriju, koliko znam, sad je to i smanjivano. Sad vi zamislite od septembra do kraja maja ili polovine juna, vi idete bukvalno 5000 pre nove ere do bombardovanja 99. do NATO agresije. Znači, to je 7000 godina, to nekome ko ide neku potpuno desetu struku. I to na njima je zapravo da, pa ja ne znam ako je moguće posvetiti jedan čitav čas. Pogotovo mislim na 5. i 6. razred, jer kad dolazite već u novi vek, tu su nažalost teme uglavnom dosta jasne, prvi, drugi srpski ustanak, ratovi, nekako je. Ali opet sve jedno, jedan čitav čas da se posveti upravo tome, temi pseudoistorije, svakom na svom nivou, petaku koji je tek došao do učiteljice, ne možete objašnjavati metodologiju i citirati Toynbee-a ili ne znam šta, ali možete objasniti da to prosto, jedan moj drugar lepo to kaže kad sednemo ovako, objasniti da ljudi u svakom nekom periodu istorije drugačije kontali svet. I negde iz toga onda im objašnjavati da je zapravo to, da tu negde pokušavaju da razmišljaju kako je taj neko živeo tada i da li su neke stvari moguće, nemoguće i tu izvoditi, jer i naravno opet kažem, tu su roditeljski sastanci gde, ali opet tu treba da bude čitava piramida obuhvaćena, dakle čitav prosvetni sistem, roditelji, đaci, država koja bi trebala to da podupire, to je jedno jako, jako kompleksno pitanje. Opet kažem, nama je koji smo sa studentima tu značajno lakše, to je neko ko želi da studira istoriju, onaj ko je vođen pseudonaučnim teorijama će već posle prvog semestra odustati, ako ne i pre, ajmo realno, i da upiše istoriju, da dođe kod vas na arheologiju, vrlo brzo će shvatiti da to nije ono što želi da čuje i otići će negde drugde, ali sa druge strane, oni koji ne studiraju, to je veliki problem, tu ste nam opet vi od pomoći, da sa svojim drugarima, kada ste negde, svi imate i svi imate nekoga ko će da vam... kad sednete jeli, u kornjaču na potočeno, pa krene priča, neko će odmah da traži neku pseudonaučnu teoriju, e tu ste onda vidite da je druže, nije tako. Jer mene neće teti da sluša, bit će šta ovaj tebali profa priča. Miloša neće, ajde, pusti te naučnike. Ali vas možda hoće, dakle, svi oni koji su bilo kako vezani za nauku, ne vezani za generaciju, moraju raditi na tome. I to je to. Da, evo, slažem se s Borisom, često se u stvari to pitanje
upravo i pojednostavljuje pričom udžbenicima. Udžbenici prosto danas, mislim, nisu bili ni pre 100 godina, ali danas svakako nisu jedini izvor informacija za nekoga o bilo čemu, dalje biologija, istorija, hemija, tako dalje. A pogotovo, mislim, smem da kažem istorija, jer istorija je prosto nešto što, eto, nije neka kao hemijska formula, nego priča koja je opet kao, deluje da svako možda ti ispriča neku priču. Ali, kažem, u svakom slučaju, fokusiranje na udžbenike, što se ponekad čini mi se često čini, je u stvari promašena priča dobrim delom. Slažem se, naravno, da udžbenici treba da budu kvalitetni, ali eto, i Boris je pisao neki, ja sam eto imao prilike da gledam i da recenziram neke udžbenike, nemamo mi tu suštinski taj nikakav tu problem, znači, ali problem naravno jeste, kažem, u ograničenom planu i programu. Sad tu možemo razgovarati uopšte, da, koliko je sada jako teško detetu petog ili šestog razreda, kad bi šestog, jel, kad se, na primjer, radi, ne znam, ako smo ovo što smo pomenuli, kao se oba Slovena, jako teško da shvati te različite vremenske periode, razlike od po par stotina godina, šta je tu moglo da se desi, šta nije, tako dalje. To su vrlo složene stvari. I, kažem, ovo sve što je Boris rekao, naravno, to apsolutno stoji. Jedinu još ja stvar koju bih suštinski, čini mi se, mogla dodam i na što treba obraćati pažnju, eto, to je ovo što, da kažem, mi i sad radimo i što bi bilo važno, a što se ponekad, čini mi se, nažalost, polako gubi, a to je neka obaveza po meni koju bi još uvek bilo vredno da imaju pre svega televizija, koliko god da itere, televizija i dalje dosta moćan medij kod nas, a to je onoga što bismo rekli školsko-obrazovni program. Ali ne mora to naravno da bude u terminu školsko-obrazovnog programa, hoću da kažem da je potrebno da se rade te naučno-popularne emisije, dakle, u nekoj pomogućstvu kvalitetnoj produkciji koje bi naravno i na taj način privuklo pažnju, jer prosto moramo biti svesni vremena u kome živimo da onda to imamo prilike da gledamo, jer je, neću kažem da je baš bizarno, ali je, znate, imamo, ne znam, te sjaje neke ili serišta, tako dalje, i emisije na History Channelu i o Vikingzima, a i nemate praktično to emisiju, ne kažem snimljene nekada, ali sa ograničenim sredstvima, eto, nemamo emisiju o rano srednjovekovnoj istoriji Srbije, eto, što kaže Boris, neskromno da pomeni sebe, nešto sam radio kad je reč o poznom srednjem veku kroz serijal Srpske junaci srednjeg veka, koliko se tu moglo, i tu sam opet imao lično iskustvo koliko je to značajno i koliko ljudi u stvari imaju potrebe za takvim jednim sadržajem, jer se često u stvari i to plasira od jednog broja ljudi kako, eto, to nekomercijalno, nesvrhovito raditi, to neće, jel, niko da gleda i tako dalje. Nije situacija baš takva, pogotovo, mislim, to i vidite po tome, jer ako ti neki pseudonaučici imaju po, ne znam, nekoliko stotine hiljada često pregleda na YouTube-u i koliko god je to naravno potiče od te neke znatiželje za nekom, jel, alternativom, to ne znači naravno da je nešto što je ozbiljno snimljeno, ali naravno s jednim pristupom koji mora biti prilagođen najširoj publici, ne znači da ne bi imalo gledanost. I to je ono gde ja vidim najveći prostor gde se, naravno, uvek će ta biti nesrazmera. Na jednu, verovatno, takvu emisiju doći će 10 nekih raznoraznih gostovanja na YouTube i tako dalje, ali prosto bolje da bude odnos 1:10 nego 0:10. Hoću reći, tako da je tu neka odgovornost i šire zajednice. To je, znači, i ovo što je Boris pominjao u uvodu kada pričamo o pandemijama. Naravno, uvijek možete da uzmete taj pristup, pa nemoguće učiniti, uvijek ih ima više, ali je, svi smo svesni da je mnogo gore da uopšte niko, na primjer, ne priča o pozitivnim efektima vakcine, nego da neko priča. Dakle, prosto taj je odnos. Znači, mora se uvek probati sve što je negde u racionalnoj moći i ponuditi ljudima adekvatan sadržaj. I već smo uspjeli, eto, i radit ću ovu emisiju, ja tako stvari posmatram i prihvatam te pozive u ovakve emisije, da ako je to pogledalo 10, 50 ljudi, ne mora više, da smo
već zagrebali, znači gleduje neko koga to interesuje, koji je možda imao ovakav ili onakav stav, a sad imao prilike da čuje nešto drugo. I prosto, eto, ako ja, što kaže Boris, u privatnim razgovorima apeluju, pričam, dakle, onda osjećam obavezu da na ovaj nekakav, da kažemo, javan način uputim, ja tako, poziv, apel, šta god, na okretanje nauci, eto. Koliko je zapravo ovo zajednička borba i odgovornost i svaki trzaj, da kažem, u toj borbi sa računom. Pričali smo o nastavi, hteli smo, takođe da pitamo, mi se bar sećamo iz osnovne i srednje škole da se zapravo većina gradiva iz istorije posvećuje upravo srednjem veku i da je to iz neke... kažemo, perspektive nacionalne istorije, koja se fokusira najviše na vojnu i političku istoriju, a na uštrb, na primjer, ekonomske ili društvene ili istorije svakodnevnog života. Pa smo htjeli da spitamo, da li je tako bilo u vreme kada ste se i vi školovali u osnovnoj i srednjoj školi i šta mislite zašto dolazi do toga? Pa da, mislim da se to nije puno promenilo i sad što se tiče, na primjer, odnosa, to smo mi radili na našim časovima metodike, imali prilike i da nekakve udžbenike, priručnike iz Evrope, da kažem, ne kažem baš sveta, ali iz Evrope da listamo. To je što se tiče, na primjer, podele tu, da kažemo, naravno najgrublje sve je povezano, ne možemo razdvojiti, ali da kažemo, grube podele na ono što bismo nazvali nacionalnu i opštu istoriju, svuda će tu negde taj biti odnos, grubo rečeno, 50-50. Mislim, naravno, najgrublje rečeno, dalje možda 60-40 na jednu ili drugu stranu, ali to je tu negde. Dakle, i to je bilo, koliko ja pamtim, i kada sam se ja školovao, možemo razmatrati to da li se može na drugi način, kroz neke šire perspektive pričati, ali ne mislim da je to problem. E sad, ovo što ste vi rekli, da, problem je, naravno, što ste negde i zagrebali ovom pričom, to je opet pojednostavljivanje. Sad, mi smo često, naravno, zbog objektivnog nedostatka istorijskih istraživanja, znanja, na primjer, osmanskog jezika, pošto dolazimo do tog, jel, turskog perioda, vladavine Osmanlija i Osmanskog carstva, da kažemo ovim nekim našim prostorima, grubo rečeno, bilo je nedostatku istraživanja, onda tu se jeste stvorila jedna, da kažemo, često pojednostavljena slika tog perioda, dakle, onog nekog turskog ropstva, jel, koje traje 300, 400 ili 500 godina kako za koji kraj Srbije ili Balkana ili sve jedno. E sad, naravno, ta slika se polako, naravno, pre svega, naravno, ona nije bila tako jednostavna ni pre, ne znam, 70-80 godina, ali se zaista meni čini da se, i ja mogu reći da je, eto, ako je nešto na moje školovanje na Filozofskom fakultetu u Beogradu uticalo, to je, iako mislim da nisam imao krajnje pojednostavljenu sliku tog perioda, ali ipak ako je nešto uticalo, to je ta promjena tog perioda i drugačije sagledavanje stvari. I prosto tu mi vidimo, eto, neku jasnu konekciju koja, eto, možda još nedovoljno stigne da se isprati, jel tako, kroz udžbenik ili neki širi narativ, a između, dakle, nekih savremenih osmanističkih istraživanja i onoga što je, da kažem, nastava istorije. Tako da mislim da će se vremenom stvari u tom pogledu poboljšavati, jer upravo ono što si ti pomenuo, politička, vojna, istorija i tako dalje, da, to je manje više, da kažem, na neki način dominiralo, mada ja mislim, opet, ruku na srce, da to je sad jako teško nastavnicima, profesorima, za kratko vreme da odmore i onda, nažalost, jednostavnije i za neko, na primjer, ispitivanje ili testiranje učenika, da vi
ono, famozno postavite pitanje šta se dogodilo koje godine, nego da ispitujete društvenu istoriju gde su ja tako odgovori uopšteni, širi i tako dalje. I slažem se, i ja mislim da udžbenicima naravno ima toga da može da se poboljša i još u tom smeru, ali da tu prosto sama i svest i profesora koji predaju mora malo da se izmeni. Naravno, nisam ja, kažem, shvatam zašto je to tako, ne želim da bude ni prema njima nešto jako, jako kritičan, ali to je nešto čemu, i kažem, to će posebno doći do izražaja kada posmatramo taj period, ne znam, od pada crtke srednjovekovne države 1459. pa je li tako do grubo rečeno do prvog srpskog uštanka, jer naravno tu možete govoriti o tim ratovima kojima su tako Srbi na ovoj one strani, na ovaj ili onaj način uzimali učešće, ali gde stvarno nećete suštinu zbivanja razumeti bez te društvene ili političke istorije, onda će vam ti ljudi biti nevidljivi, jer time sam se delimično čak i sam bavio istraživanjem, vi, na primjer, do neke polovine gotovo 16. veka, gotovo, naravno, ne sa svim, ali gotovo taj nekakav, što bismo rekli, vlasteovski ili aristokratski sloj nestaje, gotovo da biva zbrisan. Znači, ili su ljudi, naravno, koji su se, ako su i pripadali tome, na neki način utopili u vladajuću elitu primanjem islama i tako dalje, tako dalje. I onda vi, ako ne posmatrate slojeve kao što su, ne znam, raja, vlasi i tako dalje, i ako ne posmatrate njih kroz te neke čak i brojke dažbine, nećete razumeti suštinu zbivanja i kako su ti, i naravno neku kulturnu istoriju kroz delovanje crkve, ne zaboravimo, onda nećete razumeti suštinu zbivanja, nećete imati bukvalno o čemu da pričate. I tu se slažem, u tom smislu je to, ja, pogotovo za taj period, jako važno da se fokus izmesti. Naravno, državnost je širi pojam, postoji čak i kada propadne neka država, na to, o tome je pisano i tako dalje, ali fokus se, pogotovo kažem, za taj period mora izmestiti, i mislim, ja mislim da će se to tom pravcu ići. Jer sad, naravno, tu je sad jako teško menjati svest, od uvek je tako popularnije slušati o Dušanovim osvajanjima nego o dažbinama koje je, ne znam, davala raja. Mislim, to mi vidimo i dan danas i kod drugih narodi, zato kažem, imamo te predstave, ne znam, o vikinzima koji se iskrcavaju lađama, ne znam, o seriju o tome kako se živeo srednjovjekovni seljak u Francuskoj, o čemu je on razmišljio, iako su pisane i knjige o tome, Boris može još bolje da priča o tome, ali naravno, kažem, to sad već nešto što je duboko ukorenjeno u našoj svesti, ali kažem, eto, mislim da će se menjati i da se to može menjati, evo da prepusti Borisu reč za neduži. Da, ja zapravo mogu samo da rezimiram i dopunim. Prosto činjenica je da će se raditi na tome, da je to i najavljeno, i da tu nema razloga da ne verujemo u to, i da je, opet, tu imamo i jedno drugi, rekao bih, a nije to ni problem, ali govorili smo i o vremenskom ograničenju i sve ono što je zadesilo naše nastavnike i profesore u osnovnim i srednjim školama. Postoje lekcije i o kulturi, i o svakodnevnom životu, to nije sporno. Da li je dovoljno, je opet jedno drugo pitanje. O tome možemo raspravljati. Zanimljivo, baš i Miloš i ja se više bavimo društvenom, kulturnom istorijom, više volimo izvore nego te klasične baš vojno-političke teme. Međutim, to je nekako, te vojno-političke teme su, kako bih rekao, neka osnova, neki opšti kontekst da bi đaci uopšte nešto razumeli. Znamo, znači, epoha cara Dušana, to je neki period do i koje su sad njegove karakteristike, ajde spominjemo Dušana, ali sve jedno, to možete za bilo kog savremenog vladara, šta god, uzeti. I tu su zapravo dosta opet teško to pitanje šta ćemo sa ljudima u stručnim školama. Da li ih bombardovati, da li je njima uopšte bitno slojevi srpskog srednjovekovnog društva? Ja nisam siguran da bi tu mogli naći nekako jednoznačan, a pogotovo ne jednostavan odgovor. Opet, s druge strane, u gimnazijama je neka druga priča, a koliki je procenat đaka koji idu u gimnazije društveno-jezički smer. Dakle, opet se vraćamo na temu vrlo kompleksnog obrazovnog sistema, i tu je možda taj temelj osnovne škole ostao nekako ključan, a opet kako u petom i šestom razredu nekome koji ima 10-11 godina isto
govoriti o društvenim stratifikacijama. Ajde, kultura je tu lepa i za srednji vek i to tvrđave, da ne govorimo o našim svetinjama, o manastirima ili o gotičkim katedralama ako radite taj deo sa opštom istorijom, pa kad dođete do renesanse tu imate puno slika. To je, jeste nešto što bi rekli catchy za njih. Međutim, nekako onda dolazite i do ovih turbulentnih, prežaćemo sa 19. i 20. vekom. Sreća nas dvojica, nismo stručni za to, ali moramo se, to je sve jedan niz, to je jedan nastavni predmet do naše kolege koje u jednom danu će da pričaju o kulturnoj istoriji srpskog srednjeg veka, ali odmah mu je sledeći čas Jasenovac. I to su isto, dakle, sve to nekako mora da se uklopi, da bude opšte obrazovanje, da opet istorija, ne možemo zaboraviti, jedna od suštinskih predmeta, ona identitetska nauka, dakle, to mora biti i nešto što će da formira i identitet sa jedne strane, a opet sa druge strane ne sme se mnogo iskoračiti iz onoga što su neki predviđeni planovi i programi i opet ovo što je Miloš rekao za osmanski period, ja mislim da je jako važno i zbog toga što je to je još jedan taj moment pojednostavljenja koji ja čak sve manje verujem da je i pod epskim nekim uticajem, zato što su i epske pesme dosta kasnije. Ljudi ne shvataju da je to država koja je postojala, ajde ako računamo od Murata ili od pre Murata, od Osmana, dakle od polovine 14. veka do pre 100 godina. Ne može jedna država da bude potpuno ista 500-600 godina, to je iluzorno pričati o tome, bilo koje. Ni neka koja je trajala kratko, Jugoslavije nisu postojale ni 100 godina, pa koliko je bilo tu sitnih tih državica između koje su se menjale i koje su bile potpuno drugačije međusobno, a kamoli ako govorimo o više stoletnim carstvima. I tu je negde, ja vidim isto rešenje da će ta malo kulturna i društvena istorija negde da pokrije hijatuse i ono na što sam ja insistirao kad sam pisao udžbenik, koliko sam uspeo, a to je za šesti razred, ne možemo baš nešto uzeti, niti je reprezentativan za neki udžbenik, ali prosto ono što sam morao, mislim da nam je jedna stvar, ja sam rođen i Subotičan i pa onda to malo posmatram iz druge perspektive, nama malo nedostaje istorije suseda. A to važi i obrnuto. I nekako mi je uvek bilo malo strašno da eto, se više pažnje posveti stogodišnjem ratu nego istoriji Ugarske u srednjem veku. I to mislim na ovu najosnovniju političku, društvenu, kulturnu istoriju, da će svaki đak šestog razreda znati za Notre Dame koji je fenomenalan, za katedralu u Remsu ili Kelnu koje su prekrasne, to je sve super, ali neće znati za Baziliku u Ostrogonu ili za Peču i Segedin koji je tu odmah preko, znate, tamo odakle sam ja, Segedin je na 45 km. Ljudi to ne znaju, da će pe znati više o vikinzima, nego o istoriji recimo Vlaške i Moldavije, iz kojih je u novom veku iznikla Rumunija, takođe susedna zemlja, a da taj đak može vrlo lako da bude iz Pančeva ili Vrsa. E to su isto neki momenti koji mislim da su jako važni kada je reč o istoriji, da se dobije taj jedan širi kontekst, regionalni kontekst, da ne govorimo sad u ovim susednim novostvorenim državama gde je srpska istorija dekretom izbačena iz Brisa. To su već druge neke teme u koje neću ulaziti, ali s druge strane i negde gde to nije slučaj, govorimo o rumunskim ili mađarskim udžbenicima koje znam, govorimo o mađarskim, gde dakle, nema nikakve političke pozadine, isto se stavlja akcenat po bezmalo vrlo malo bilo čemu u susedima. I tu smo opet na toj odgovornosti, evo ova emisija će ispasti da mi nešto tražimo od naših koleginica i kolega iz osnovnih i srednjih škola, ne, nije zapravo tako, mi sva četvorica ih zapravo svojski podržavamo i želimo da oni istraju i ustraju u tome da naši đaci ne primaju pseudonauce nego naučne teorije, ali mislim da je dosta komplikovano i moram uvek imati na umu, ja to kao istoričar govorim, celokupan obrazovni proces i šta ćemo sa ljudima u stručnim školama, koliko je njima informacija potrebno. To je jako, jako komplikovano i tu zaista treba da sede timovi ozbiljnih ljudi koji će stalno bdeti na tim i raditi. To je i za istoriju, a to je i za druge predmete. Ja verujem da oni koji idu u neku mašinsku školu, da nije baš sve sfere ili sva područja matematike i fizike da su im jednako važne. E, to je negde, samo mi to ne znamo, bar ne Miloš i ja znam pouzdano da nismo, sa vas dvojicom ne smijem da kažemo, možda ste dobri matematičari. Ali to je isto,
klizavo teren i moramo negdje nalaziti tu meru. I mislim da je odgovor na ovo vaše pitanje, i završavam konačno time, dosta je bilo, mera. Dakle, naći meru da bude vojna, ta politička istorija koja je bitna kao neka abscisa i ordinata, jeli, koja će biti sva ta kulturna, društvena istorija, da će ljudi prosto svakodnevni život koliko je moguće za srednji vek, ali neki detalji mogu. I tu recimo, i time stvarno završavam, onaj deo o izvorima ili ko želi da sazna više udžbenicima može da bude jako važan. Ja sam tu recimo na Kvarnu ubacivao neke stvari, baš zbog toga. Ja bih sada samo htio da se nadovežem, zapravo bojite ste o tome pričali, ali meni je nekako jako, jako zabavno da razmišljam sad nekako u retrospektivi i na srednju i na osnovnu školu. Delimično naravno i o tome kako je taj nekako osmanski period dosta marginalizovan, osim na tom nekom dosta širokom nivou, nekako geopolitičkom, tih nekakvih velikih ratova, odnosno ratova između Osmanskog carstva i drugih velikih sila. Ali također dosta mi je ovo što ste vi sad, Borise, rekli, to je spomenuli, dosta mi je zabavan i taj nekako manjak tog nekog regionalnog pristupa, gdje, na primjer, mislim, posebno kao nekome koje je iz Vojvodine, taj nekako tokom cele priče o srednjem veku dosta, posebno nekako mape, dosta se onako završavaju, ne znam, najdalje sa Srem na severu. I nekako taj manjak obrađivanja prosto istorija, nekako lokalnih istorija, lokalnih istorija prosto delova države gde se nastava također održava. Pa nekako me zanima što mislite, kakvi su, to jest, koji su nekako uzroci ili prosto razlozi za tako nešto, odnosno za tu nekakvu... Daću vam odmah dva primjera, od toga oba sa sobstvene kože, to je valjda najbolje. Kao što rekao, ja sam osnovnu školu i gimnaziju završio u Subotici, nikada niko nas nije odveo u gradsku kuću, kao razred, kao đake. Nikada niko nas nije odveo do spomenika caru Jovanu Nenadu. Ja sam se, naučno govoreći, ozbiljnije carom Jovanom Nenadom počeo baviti kad sam počeo da radim na fakultetu, kada mi je moj tadašnji mentor, profesor Roka, i dao jednu temu za moj prvi naučni skup, te 2006. godine. To je bio neki skup o srpsko-mađarskim odnosima kroz istoriju na našem fakultetu. Dakle, nikada niko. Ja sam imao sreće što je moj pokojni otac bio profesor muzike i što je bio u tim umetničkim krugovima, pa me vodio i u gradsku kuću i u sinagogu i tamo. Dakle, iako su nama, Milošu i meni, predavali ljudi starijih generacija, za koje, eto, važi fama da su, Bog zna kako, bili bolji obrazovani i završili ne znam šta. Nikada niko, ne znam kako je bio slučaj kod Miloša u Plani, da li ste odlazili, obilazili okolne mesta i predivnih manastira, je li to ipak. Međutim, to se jednostavno, evo, ja sam krenuo u osnovnu školu, pionirsku zakletvu položio 88. godine, išao u nju do 96. i do 2000. maturu. Dakle, nikada nas niko nije vodio da vidimo najznačajnije znamenitosti grada Subotice, a verujte mi, i od moje osnovne škole, pogotovo od gimnazije do centra, vam treba 10 minuta peške bez da žurite. Jer to nije Beograd, jel, pa da sad morate da presedate Bog na koliko. Dakle, to je jedan sistemski ozbiljan problem. Ja sam, i ovo znači biti bezobrazno s moje strane, ali ako ništa drugo neću reći ime kolegi i školu u Novom Sadu koji radi, ali moj dobar drugar sa studija. Jednom smo tako privatno razgovarali, zajedno smo studirali, on radi u dve velike osnovne škole u Novom Sadu, od momenta od kada je diplomirao uletelo je, što bi se rekao, čovjek u sekira u metu, 50%, dve stvarno ogromne škole. I ja sam ga, razgovarali smo tako, ne znam kojim povodom, zašto ne vodi decu na Petrovaradinsku tvrđavu. Njegov, on me pogledao onako i rekao mi, Borise, ne pada mi na pamet, nek mi daju dnevnicu za to. Ja vam ovo vrlo ozbiljno govorim, ovo me ima bar 10 godina, mi se od tada naravno i dalje povremeno čujemo, nismo se dugo vidjeli, ali se povremeno čujemo, pogotovo ono znate za praznike, kad se svim živim čestitate, ali o poslu našem, ono u osnovnoj školi, ja na fakultetu, a to je to, mi smo nastavnici, se trudim da razgovaram
u promilima, ne u procentima jednog razgovora. Da bukvalno više pričamo o fudbalu, ali ne karikiram, više pričamo o Ligi šampiona nego o tome, jer oni meni tako odgovaraju. Znači, deca, studente imamo, koji su iz Sremske Mitrovice, koji nisu bili u muzeju, i koji o iskopinama sirmijuma ja više znam, a to je sramotno, ja sam bio u Mitrovici možda 10 puta nekim povodima na obisku, koje to nisam odavno. Imamo studente iz Novosađane rođene, koji nisu nikad bili u muzeju grada na Petrovaradinskoj tvrđavi, gde se nalazi ogromni slovenski monoksil. Datira se, jel da jeste sad to arheolozija, tu je Nenad, pa neko ovaj me ispravi. Nikad nisu bili, oni nisu tamo videli ostatke srednjovekovnog novca, eto pominjali smo Ugarsku, Žigmundovog ili bilo šta. Nisu bili u muzeju Vojvodine gde su rimski šlemovi iz Berkosova, koji su među retkima, da ne kažem, jedinstveni u svetu. I koji su stvarno svetska kulturna baština u najlepšem smislu te sintagme. A rođeni su u ovom gradu, dakle vam se sada i ja javljam. I tu, dakle, ovo govorim, dakle, to je jedna geneza koja traje od bezmalo 30 godina. I to se očigledno, to jeste do naših kolega. Kao što sam upoznao kad sam u Baču imao promociju cara Jovana Nenada, kolegi iz tamošnjih osnovnih srednjih škola koji drže nastavu, između ostalog i na tvrđavi sami. Koliko im vreme dozvoljava, dakle, dogovore se sa đacima, ako si dobar s nekim kolegom, ej, mi daj tvoj čas da ih odvedem, budemo bar sat i po, to već znate i sami odnosi u kolektivima kakvi god da su. Dakle, imamo i takvih slučajeva. Ja sam sretao, Miloš možda još bolje zna ljude iz unutrašnjosti Srbije, ja mogu ovdje i za Vojvodinu primere ljudi koji se zaista trude da se i lokalna istorija koliko god je moguće proučava, međutim, opet kažem, to je stvarno malo i to bukvalno zavisi od pojedinca i koliko taj pojedinac želi, jer bojim se, eto, imamo i đake iz Karlovačke gimnazije koji ne znaju istoriju Sremskih Karlovaca. To je onako, kao što kažem, kao što ja nisam video gradsku kuću, a niti me nastavnici istorije i kasnije profesorka iz gimnazije nisu vodili da vidimo i kažu mi nešto o tom caru Jovanu Nenadu, nego sam posle morao ja sve njih da podučavam. To je malo onako to njega. Da, evo da se dovežem na to što Boris kaže. Ja čini mi se da znam da to formalno postoji u nekim lokal, u tim planovima da se može ubaciti lokalna istorija, ali naravno onda svi kažu pa ja odećeš na sve to sad kao još i neku što imamo da ispredajemo, odećeš još neku lokalnu istoriju ili ne znam šta, ali naravno ovo što kaže Boris, pogotovo za i ole veći grad, koji ima bilo kakav muzej, galeriju, šta god, mislim, je bilo neizostavno i to negde stoji, ali se često ta uloga i kod samih učenika i roditelja, a naravno, kako kaže, kod Boris, shvata dosta jednodimenzionalno. Dakle, tu smo u nekoj učionici, tu se odvija nastava i tu sve počinje i tu se sve završava. Međutim, u stvari nije tako i sad, naravno, to sad problem, dakle, edukativni karakter, na primjer, naših ekskurzija. Dakle, mislim, ja zaista nemam ništa protiv nekih prirodnih lepota i tako dalje, ali za mene, ja sam uvek govorio kao učenik, najmanje sam volao te ekskurzije, valjda čak ja na takvima nisam bio, ali znam za takve ekskurzije, kaže idemo 3 dana na Kopaonik, mislim, ok, lepo je, ali mislim, ako ćeš samo sedeti na Kopaoniku, prirodi, mislim, ništa i tako dalje, zabavljati se ili šta god, mislim, to za mene, to nema poenta. Dakle, mi smo zaboravili da ekskurzija upravo to, nešto otići u muzej, u galeriju, šta god, posetiti nešto i videti ono o čemu se, jel tako, priču nastavi, videti što kaže u praksi upoznati. Dakle, ok, ne možeš baš da dodirneš, ne znam, srednjovekovni novčić, ali možeš da ga vidiš. Možeš srednjovekovnu fresku da vidiš i tako dalje, i tako dalje. Dakle, to bar nije problem. I onda, zaista, što kaže Boris, imam osjećaj taj da, mislim, da smo svi mi više obišli tak neke susedstva, da ne kažem
naravno, ja to podržavam, odlazak, ne znam, u Atinu i tako dalje, ali da imamo zaista decu koja su nam više videla Grčku ili ne znam šta i neke kulturno-istorijske znamenitosti te zemlje, nego ove naše zemlje koje ima zaista dovoljno, zaista sad, dovoljno toga što bi moglo i moralo, ajde da kažem čak smem taj izraz da upotrebim, moralo da se vidi. I, a ovo kad kažete da, i Boris je dobro pomenuo za Sused, ja sam čak nekom gotovo studentskom radu, u stvari već sam bio doktorski student, vršio analizu udžbenika i sad koliko je zastupljen balkanski sadržaj. I to jeste, to se ne vidi. Tako da onda imate u stvari to, ja, sad, pitali ste iz uzroke, jako je teško reći, mislim, jedan uzrok leži u ovome što smo, opet vraćamo se i pomenuli turski period, jer kada je nastupala ta emancipacija jel, u 19. veku i odvajanje od Osmanske imperije, naravno, onda svako nije gledao nazad ka Osmanskoj imperiji, nego gledao ka uzorima na, da kažemo, grubo rečeno, tim terminom zapadu, pre svega ka Francuskoj, na primer, u srpskom slučaju to dominantno, naravno, gledala se Engleska i Nemačka, ali pre svega su ti, da kažem, francuski uzori bili dominanti, odate, kako je dobro primetio jedan sociolog Aleksa Đelos, odate, kod nas stalno ta poređenja kao mi Francuzi, a nikad mi Mađari, mi, ne znam, Bugari, tako dalje, koja su, s obzirom na sve okolnosti, prosto ne sa željom da bilo ni nas ni njih podcenjujemo, ipak mnogo, mnogo, mnogo primjerenija s obzirom što bi se reklo na taj istorijski, da ne kažem, i društveni razvoj. Onda su ta komponenta da ne moraju i sad, naravno, tu oko toga, verovatno ste i čitali, uvek je preporučljiva knjiga Marije Tudorove Imaginarni Balkan, dakle, u tom pogledu. Mislim da je ona isto dobro ukazala zašto, a to je zato što eto, zbog te priče koja opet ima koren i u 19. veku, pa sve do eto, nekih savremenih događaja, komunizma i tako dalje u istočnoj Evropi, a to je, da kažem, sad ja nju otprilike parafraziram, otprilike sve zemlje Balkana bi želele da pobegnu s Balkana, da im se ne prišiva taj tako pridev Balkan, balkanski, koji tako uglavnom u većini balkanskih društava nosi nešto negativno, iako samo po sebi, naravno, to je jedna geografska odrednica, naravno, koja ne bi mogla i gde je Marija Todorovna, naravno, jako dobro u toj knjizi pokazala da sve te i pojave koje se karakterišu kao balkanske, u stvari nisu nikakve balkanske pojave, nego da su tako bile svuda zastupljene, pa i u toj zapadnoj Evropi. Tako da je tu nešto isto gde bi čitavo to posmatranje moralo da se oslobodi tako te jedne percepcije koja čak i šire gledala neka kulturološka, ne sam, naravno uvijek povezani su ideološkom, ali šire gledano kulturološka gde Balkan igrao tako neku ulogu siromašnog rođaka bogatog ostatka Evropi ili tako nešto da pojednostavim. A možete li nam reći, dotakli smo se toga na momente, da li postoje, tj. Kakve vrste interdisciplinarnih istraživanja postoje u istoriji, odnosno historiografiji, i koliko su česte, i da li zapravo u tim momentima, kada dolazi do te u tim zonama razmene znanja i disciplina, da li je to zapravo plodno tle za neke pseudonaučne tendencije, ako imate neke primere? Pa da, evo, mislim, naravno, to je poželjno kada govorimo o toj interdisciplinarnoj saradnji, čitav neki razvoj historiografije, ajde da, pa čak i pre Drugog svetskog rata, a naročito nakon Drugog svetskog rata i u stvari i ta francuska čuvena škola Nale i tako dalje je išla za tim, za saradnjom i sa granama nauke. Ne samo s arheologijom je to bilo i ranije, ali upravo ta druga polovina 20. veka donosi to saradnju sa etnologijom, antropologijom i tako dalje, to vrlo postaju popularna. I sad su do dan danas, da mislim, imate te čitave ovde knjige u srednjem veku gde se, ne znam, neke pojave
porede jel, sa Buriđinima i tako dalje danas. Tako da su ta istraživanja kod nas možda nedovoljno prisutna. Ne kažem da ih nema, nedovoljno prisutna. E sad, ovo drugo što ste spomenuli, da li iz toga mogu, to je sad to osjetljivo tle gde idemo u saradnju, ne sa nekakvim, da kažem, naukama i disciplinama koje su približne za istoričare, kao što je istorija umetnosti, arheologija, pa i etnologija, pa čak, da kažemo, sociologija i pravo, nego kad se ide baš na ono što je saradnja sa prirodnim naukama. Dakle, to onda nastaje, to može da nastane jedan klizav teren i upravo to je neka stvar gde se dobro mora voditi računa sa kim se sarađuje, tako da najbolji su primjeri, a znam i takve ljude, jedne koleginice, naša arheologa koja čak, čini mi se, magistrirala na medicinskom fakultetu zbog DNK istraživanja, Nataša Miladinović Radmilović, nije zgoreg da spomenem i neko ime, pogotovo što je u pozitivnom kontekstu, i to je onda najbolji spoj. Međutim, naravno, ne možemo mi od svakoga očekivati tu vrstu specijalizacije na dva jedna poprilično. Ne, naravno, ti ćeš rade kao arheolog to bolje znati koliko je to sad povezano, ali ipak se ta polja razlikuje koliko god arheologija ide tim nekim smerom sve bliže saradnje sa prirodnim naukama, ipak postoji razlika. I tu, kažem, onda dolazimo, mislim da tu čak u onom, da li je to bila prva epizoda vašeg podcasta, kad su bile kolege arheolozi gosti, oni su to, Monika i, čini mi se, Monika Milosavljić i Marko Počić, ako se ne varam, oni su to dosta dobro pojasnili, dakle, ta genetska, na primjer, istraživanja. Gde je sad tu problem? Dakle, problem je tumačenje, dakle, i uzorka. Gde ja najviše vidim problem i gde ljudi koji nisu bliski istoriji, arheologiji, mogu uslančeno da zalutaju i da navedu na krivi trak. Dakle, ja ne sporim što će neko ko je stručan za to pronaći. Međutim, ja uvek tu postavljam pitanje, evo, i time što se, ne znam, bavi jedno udruženje kod nas koje se zove Poreklo i tako dalje, e sad ja tu uvek postavljam pitanje uzorka. Dakle, ako imate jako, šta je standardizovani uzorak za, mislim, kažem, evo, čak ja koga to zanima, ne mogu kažem šta bi bio standardizovani uzorak. Da li mi, sada naravno, govorim krajnje pojednostavljeno, ako nađemo tri groba uz Via Militaris iz, ne znam, 8. veka i kako mi određujemo da li su ta tri groba nekakav standardizovani uzorak za neko širo područje. To je ono što čim ja imam problem i što je ukorenjivanje i do čega onda može dovesti do pogrešnih premisa ti zaključci. Kada, znači, pokušavaš nekog jako izolovanog primjera da donosiš jako dalekosežne zaključke. Naravno, toga ima i uvek ide se s tim pojednostavljivanjem, što reče opet ja naš profesor, kada ne znaš, kaže, iz koje crkve, iz kog je perioda, ti je proglasi za Milutinovom, jer je najviše podizom Milutin manastir i crkava. Dakle, da bi dopunio onaj famozni broj od 40, pa kao, ako nismo došli od 40, možemo da, mislim, to su sad neke finese i detalji gde se treba čuvati, ali gde mislim da je zaista opet s druge strane jako, jako plodno, ako bi se na pravi način radilo, jako, jako plodno tlo za nove rezultate, gde mi zaista onda Boris spomenuo priču visini, gde eto konkretno ta naša koleginica istražujući mošti despota Stefana Lazarevića u Manasi, stvarno tim metodama rekla, čovjek je zaista toliko i toliko, je tako, bio visok, bolovo toga. Dakle, tu zaista možemo proširiti tu društvenu istoriju. Mislim da se zaista trebamo kretati na terenu onoga što se zaista može, bez želje da, naravno, na osnovu toga što je, naravno, uvek primamljivo i popularno kad se u nauci generalno, kad se pojavi ta neka stvar. Dakle, DNK je zaista neka stvar koja je
u mnogim oblastima, verujem, donela i revoluciji i tako dalje, pa je sad neko verovatno pomislio da će tako može i u istorijskoj nauci da donese revoluciju, međutim, eto, kažem, stvari nisu baš tako jednostavne, pogotovo, kažem, izvlačiti zaključke, na primjer, kažem, etnogenezi, koja potpuno nema veze sa strukturom DNK, sa genima i tako dalje, što je nešto potpuno, da kažem, kulturološka pojava i da zaista ne treba zaći u tu priču, tako da tu svako mora da bude spreman da na pravi način čuje onoga, da kažem, iz druge oblasti, onda će, mislim, rezultati toga biti pozitivni i neće se skretati u tom nekom maniru pseudonaučno. Ova poslednja Miloševa rečenica je apsolutno ključna i ona apsolutno treba da bude light motiv svakog interdisciplinarnog istraživanja. Ja, kolega, recimo, za prirodnu matematiku fakulteta, gdje tamo je docent i upisao je doktorske studije na istoriji, verovatno ću mu ja biti mentor, i upravo će ići tim putem. Dakle, imamo pisane izvore, on je i master završio na istoriji, sad je na doktorskim, on uči sada metodologiju istorijskih istraživanja i naših izvora, a onda će klimu Balkana u srednjem veku, ili kako to već budemo definisali, pokušati da, recimo, čuvena priča, ili da li je mogao led da padne kada Sveti Sava odlazi u misiju Ugarsku, dakle, ne može se naravno pogoditi godina, datum, ali ta geografska, klimatološka istraživanja mogu da kažu da je u periodu od do, da li to po dekadama ili kako, ono bilo takva ili takva klima dominantna. I to je nešto gde će, dakle, da se spoje dve metodologije, pri tome ni jedna drugu neće ni na koji način potirati. Svako istraživanje, dakle, on kada je kod nas, kada radi stvari vezane za istoriju, on ide regularno na časove latinskog koje su na doktorskim studijama, kako se to već, kako je definisano, sad izvinite što ne znam, ceo naš kurikulum, kako ga zovu na pamet. To je put. Zato kažem, ova Miloševa poslednja rečenica je zapravo ključna i to treba svakoga da vodi, jer to je jedini način, jedino moguće rešenje. Zaista sve drugo, ja se bojim, da strašno vodi u pseudonauku, a to, izvinjavam se što ću upotrediti takav izraz, bolje nemam šuketanje s tom genetikom. Meni zaista nije jasno kako se medicinski fakulteti do sada nisu oglasili. Ja da sam profesor medicinskog fakulteta, ja bih zahtevao, bio bih bombardovao bih društvenim mrežama, i ono, bukvalno, to nikakve veze nema, znate, kad uzu pa se pozivaju ovi pseudo, ili kako ih već nazivamo, novoromantičari na onog Kljosova, u nekakvog velikog genera, kojega se Ruska akademija nauka, je javnost izašla i rekla, to nije naučnik, njegove teorije nemaju veze sa genetikom. Ruski genetičari, ja znamo svi koliko je Rusija, uzde sada je verovatno najjače po pitanju tih istraživanja, od uvek, jel to večita ta trka bila zapravo Sovjetski savez SAD, pa i u tome, ljudi, ali ne vredi, jednostavno. E tu je, dakle, taj problem i to jeste, nažalost, stvarno jedno polje pseudonauke koje je široko. Problem toga jeste, i tu će tu ovaj, Miloš i ja dobro znamo koliko je, s jedne strane, kod nas vrlo malo koautorskih radova koji su interdisciplinarni. Mi međusobno imamo vrlo malo zajedničkih radova. Ja kad bih sad mogu da nabrojim prste jedne ruke, Miloš i ja imamo jedan, kolega Krstić iz njegovog instituta i ja, evo sad ćemo drugi, a poklapaju, recimo, u tom kolegi i meni se dosta poklapaju sfere istraživanja. Znači, ali evo, tek sad drugi put koristimo tu neki spoj koji nam je čak i logičan kada čovjek prati šta radimo. Nas dvojica, vrlo, vrlo je malo, to su neki naši ugledni profesori koji su veliki znalci, nikad nisu imali koautorski rad ili vrlo malo. A govorim zaista ozbiljnim naučnicima, da to ljudima kojima se sa stručnom naučnog aspekta ne može ništa zameriti, to samo možemo učiti sva četvorica. Ali nikada nisu, eto, u arheologiji je slično, što se filosofa, sociologa, etnologa, antropologa tiče, Aleksandre, vi znate da su, ako postoji neko koji je, ajde da kažemo, više sklon tom samostalnom radu od nas, to su upravo ta grana društvenih nauka, gde je i vaša. Dakle, bi to naći koautorski rad i onako Geigerovim brojačem. Imamo i taj moment koji je opet u glavama ljudi.
To je moja sinekura, ja odavde ne mrda mi nikog ne pušta. To je opet jedan drugi problem autističnosti koji postoji, a o tom, to je već posebnu emisiju možemo o tome, ne samo sa vama praviti. I zato samo ću da se još jednom osvrnem ono u Miloševu poslednju ključnu rečenicu. Bitno je poznavanje metodologija, bitno je da slušamo jedno drugo. Dakle, da zaista koleginicu koju je Miloš pominjao, ja se sećam i dve koleginice, imena sam im zaboravio, jedna je arheolog, jedna je baš sa medicinskog. One su bile u Nišu povodom Milanskog edikta 2013. godine na jednom naučnom skupu, isto imala vrlo zanimljivo istraživanje, rađeno i na skeletima i na moštima da se istraživao taj DNK. To je zapravo neka čitava laboratorija koju arheolozi, vi Nenade, bolje znate, imaju sa medicinskim fakultetom. Ja se stvarno izvinjam, ja sam koleginicama imena zaboravio. S tim što je jedna baš završila medicinski fakultet od početka do kraja, druga je Nenadova koleginica, arheolog. Ona laboratorija za antropologiju sa medicinskog fakulteta, da. Bravo, hvala vam. Medicinska antropologija je to. I oni su svaka iznala svoj aspekt, a to je bila jedna celovita priča. I to je to. I onda kad razgovarate sa njima, ona je jedna od druge uče. Naravno da ova žena što je došla medicinski blage veze nema o Jevseviju i kako Jevsevije piše o caru Konstantinu. Ajmo realno. Još manje zna da razlikuje šta zna, koji su napisi na novčićima Konstantinovih sinova, jel, da li Konstans Konstancije i koje tu razlika. Ajmo, mislim, kao što obrnuto naša ta koleginica sa filozofskog, svakako ne zna metodologiju istraživanja DNK iz nekih posmrtnih ostataka. I tu treba da gledamo. I to je ono što je put, to je ono što je sada jeste s jedne strane moderno, s druge strane ljudi se i dalje bave i nekim takozvanom tradicionalnim načinom istraživanja. Mislim da su jedan i drugi dobar, jedan i drugi se trebaju forsirati, nijedan ne na uštrb onog drugog, sa poštovanjem metodologije i sa naravno usavršavanjem. Svaka nauka stalno napreduje. Svaka revizija istorije je dobra. To i treba raditi. Sve ono što novo otkrijemo, Miloš napisao knjigu o jednom feudalnom pojmu dobri ljudi, je potpuno nepoznatom zapravo kod nas. To je revizija istorije. Iako zvuči nekome, pa dobro, to je neki društveni stalež, srednji vijek, ne, to je sve revizija. I sve što mi radimo, ako je novo otkriće, ta laboratorija za medicinsku antropologiju, što reče kolega Nenad, revizija arheologije, revizija antropologije, kompletna. I zato kažem, podržavati takve stvari i raditi uvek da i sa velikom dozom opreza, jer u istinu se skreće u svakakve priče. Za sada smo razgovarali i barem zagrebali u većinu zapravo tema o kojima smo hteli da... kojih smo hteli se dotaknemo. Hteli bismo samo nekako za kraj da vas pitamo za jednu onako dosta trenutno u proteklih par meseci popularnu u medijima takođe. Za nekako vaše mišljenje o pošto zapravo da u poslednjih nekoliko meseci zapravo je podignut i veliki spomenik Stefanu Nemanji u Beogradu, a takođe i nešto nakon toga spomenik despotu Stefanu Lazareviću isto u Beogradu. I nekako hteli smo da vas pitamo za to kako je vaše mišljenje o prosto tome koje su njihove funkcije, kako se oni i zapravo i o tome o samom izboru ove ličnosti koje ti spomenici predstavljaju, takođe o njihovim lokacijama, odnosno u odnosu prosto na istorijske uloge tih ličnosti. Ko će prvi? Ajmo, dobro, ajde već. Evo, ja ću da zaopitam. Pa, teško. Sad, naravno, da, javnost je bila zainteresovana ovih par meseci, kako ste rekli, nekoliko meseci već, koliko, da sad ne licitiram sa tim temama. Naravno, mislim, uvek je to aktualno, to je sad dovelo tu neku našu sređovekovnu prošlost
kao retko kad, verovatno, naravno posrednim putem u centar pažnje. Drugi, tu sad, da kažem, mislim, u stvari, to jeste na neki način problem, što to nije bila prilika toliko da se govori o tim ličnostima ili tim periodima u kojima su oni živeli, ne mora konkretno sad, da se govori čisto biografski o Stefanu Nemanji ili o despotu Stefanu Lazareviću, koliko o svim drugim aspektima toga. Sad, to je vrlo specifično. S jedne strane, mi možemo reći da je zanimljivo da, mislim, mi gotovo pre ovoga nismo imali spomenike srednjovekovne ličnosti, imali smo, ali tako, onaj, bar u Beogradu ne toliko, imali smo taj, mada dosta skrajni spomenik, despotu Stefanu na Kalemegdanu, imali smo statuu cara Dušana kod Palate Pravde, ti negde mislim da se tu spomenik Svetom Savi isto. I spomenik Svetom Savi, da, koji opet, da kažem, u skore vreme, ali da kažemo, ipak, neko vreme pre ovoga, jel, pre ova dva spomenika. Dakle to su bile jedine ličnosti. E sad, kažem, meni smeta što se dosta se stvorila stvar da se polarizuje mišljenje o ličnostima, umesto da je to bio poligon da se stvori polarizacija mišljenja o ličnostima. Dakle, ja razumem i treba, i sam sam imao tako neke zamerke, pogotovo na spomenik despotu Stefanu, ali je jedna stvar kritikovati izgled spomenika, mesto gde se on nalazi, i tako dalje, a druga stvar je, tu opet po neki put zašlo se gotovo sa raznih strana, ne kažem baš ideološkog spektra, ali sa raznih strana i protivnika i zagovornika spomenika, da to tako uslovno kažem, ali naravno to malo, naravno, pregruba i loša podela, jer i onda se došlo do toga, to je meni, jel tako, neki najveći fenomen, da, ako ste vi kritični prema spomeniku, ne znam, Stefan, nema i despotu Stefan, onda vi imate nešto lično otprilike protiv te dve ličnosti, iako naravno, mislim, šta je potpuno besmisleno da imate lično, naravno, i opet iz druge strane, to ne znači da, naravno, imate pravo da mislite da su ti spomenici dobri, ali to, naravno, ne znači da je, naravno, sve oslobođeno bilo kakvog konteksta. Naravno, kažem, da ne dužim i da ne uđem u onu famoznu rečenicu da je uvek, da je samo danas, nego svaki spomenik govori i svaku krajnju, i čak i pisano delo, čak i kad mi nećemo, govori negde i o vremenu, i uvek i o vremenu o kome živimo. Tako da mislim da je u stvari propuštena prilika kad je reč o tome da mi na jedan ozbiljni način govorimo o te dve ličnosti i o njihovom značaju u krajnjoj liniji za srpsku istoriju, a da se govorilo o tako svemu ostalom, i da su onda te ličnosti ubacile u neku današnju perspektivu diskuzije. Pa onda mi onda dođemo do toga, ne znam, da se posmatra da li treba spomenik Stefanu Nemanji iz konteksta, ne znam, posmatranja ljudskih prava u 20. veku, jer je sve Stefan Nemanja progonio Bogumila. Naravno, su potpuno, znači, anahronistički i besmislene priče, tako da se išlo do toga suviše, i to je ono što je po meni bilo, to je jedan loš utisak o tome što se desilo, nevezano od samih tih dela koje možemo posmatrati kritički i pohvalno i kako god želimo. Ja sam, priznajem, pogotovo kad je reč o spomeniku despotu Stefanu, dosta kritičan kako je to ispalo. Opet kažem, eto, to je ono što sam pomenuo, da sad ja ne uskačem samom sebi usta. Neko će možda, umetnik estetski, reći da taj moj stav nema nikakvog utemeljenja i opravdanja, i to ja prihvatam,
ali kažem, s druge strane, ovo se ušlo u diskusiju i mislim da je, kažem, propuštena prilika, gore se to i radi, tako dalje. Ne mogu kažem da je potpuno to nestalo, naravno, u ozbiljnim krugovima, ali je tako možda propuštena prilika da se na istoriji govori na jedan ozbiljniji, temeljitiji način i o tom vremenu, kažem, opet, i u kontekstu ovog o čemu smo tako čitave maltene večeri pričali, o tome, o razumevanju perioda epohe, a ne tako samo posmatranje kroz nekakve figure i tako dalje. Da, i u istinu kada se posmatraju ta oba spomenika, bojim se da su se tu uglavnom pokrenula pogrešna pitanja. Dakle, ono što su pojedinci, te malo agresivnije grupe koje dolaze sa određenog ideološkog spektra pokretale, to je to famozno pijačno pitanje koliko košta spomenik, koje je onako potpuno prva stvar koja baca u zasenak značaj Stefana Nemanje. Drugo, što se medijske prisutnosti tiče, tu je Miloš u principu dosta u pravu, jer svaki razgovor, svaka emisija o tome, ja sam gostovao na Radio Televiziji Vojvodine u emisiji kod gospodina Panovića, baš vezano dan nakon, odnosno večer nakon otkrivanja spomenika, svečanog otkrivanja spomenika Stefana Nemanje, priče često nužno odlaze u taj neki smer koji ne bi svakako smelo, a da ne govorim opet o toj jednoj poplavi mržnje koja je zapravo stvorena kombinacija da se napravi jedna mržnja prema svemu što je srpsko i da se napravi geneza od Stefana Nemanje do danas. Dakle, to je sve jedna priča i udaramo sad po tome, pri tom da ne govorim kakva je bila spomenička politika nakon 45. godine i kome su sve u ovoj zemlji podizani spomenici, pa se isti ti nikad nisu javljali da prokomentarišu taj užas. I to je ono što, to su dve stvari koje su meni zapravo tu ključno smetale. Jedno je ta ideologizacija, a drugo je banalizacija kroz ta neka pitanja koliko košta i ostalo, kao da smo na nekoj pijaci, iako to je zaista nešto što je u ovom slučaju manje važno. Bitno je da postoje ti spomenici, opet ok, možda neko ko ima umetnički dojam će reći nešto, ali mislim da je jako važno da to bude ipak na određeni način jedan poziv da se proučava srednji vek, to svakako, znači tu nema dileme, ali i da se i u tim ličnostima, izvinjam se, i u onome što su one radile, dakle ne samo oni, ali i u njima, na određeni način gradi, odnosno da se identitet vrati na ona fabrička podešavanja i da se te ličnosti nađu svoje mesto u srpskom identitetu i uopšte u identitetu svih, jer ovo, Beograd je bio ugarski grad u vreme despota Stefana, postalo je u vreme Stefana Nemanje. Dakle, da se taj jedan identitetski koncept takođe tu nađe, jer mislim da je to važna poruka, s obzirom da to je prosto nešto što je slučaj svuda i oduvek spomenici nose tu notu. Miloš je lepo rekao, svaki spomenik je duh nekoga vremena, ali opet neki spomenici moraju da budu i duh i ranijih, a i docnijih vremena koje nose, i to je zapravo ono što je glavna poruka u tome, jer ne znam kako bih vam rekao, ja sam neko koji je vrlo afirmativno govorio o podizanju spomenika Stefanu Nemanji, apsolutno sam ga podržao i to sam učinio javno na javnom medijskom servisu Radio Televizije Vojvodine, i to sam spreman bilo kada da uradim, i mislim da je to jedan odličan potez kad sam ga video uživo, shvatio sam da nisam ni malo pogrešio, spomenik nespotu Stefana još uvek nisam video, mada je naš kolega ministar spoljnih poslova ga otkrio, on inače čovjek koji se bavi srednjim vekom, samo pravnom istorijom, to vredi napomenuti. Nisam vidio još uvek taj spomenik, ali mislim da despot Stefan svakako za Beograd zaslužuje i više od dva spomenika i dve ulice koliko ima, jer je toliko doprineo razvoju grada, i mislim da je to, dakle, to je neka stvar koju bih volio da istaknem, da se potpuno odbaci ta drugosrbijanska ideologizacija, jer on, to je jako važno, s obzirom da ona ne nosi sa sobom ništa dobro, ali isto i da se izbjegne banalizacija, i onda naravno da se te istorijske ličnosti
svakako da se njima pristupi kroz naučni, kroz naučnu prizmu. Dakle, ne, ni pričamo o genocidu nad Bogumilima, ali ni izmišljanjem zaveštanja Stefana Nemanje. Dakle, ne treba nam ni jedno ni drugo, imamo Hilandarsku povelju Stefana Nemanje, imamo žitija, imamo čak ako hoćete i papske dokumente i druge neke izvore koji su svedoče o tome, o tom periodu. Dakle, tu je negde napraviti jednu lepu meru gde će ljudi biti svesni svog identiteta, da će to biti jedan onako moment buđenja jednog lepog patriotskog osjećanja, nacionalističkog ako hoćete, u onom lepom izvornom smislu, a sa druge strane da se pobudi interesovanje za pravu nauku, a ne za pseudo nauku, celu ono koju smo govorili večeras, niti da su, jer zato što ono što je rekao Miloš sa raznih strana, i time ću okončati, ono što je meni bilo najstrašnije, ajde ta levoliberalna ekipa što je protiv toga, može čovjek i da razume, mi prosto takav mentalni sklop. Ali kada vam se pojave ovi pseudonaučnici pa govore da je podizanje spomenika Stefanu Nemanji zapravo mi time odbacujemo ne znam koliko hiljada godina srpske istorije pre Stefana Nemanje. To mi moram priznati da mi je još gore kad čujem od ovoga. Jer, mislim da me razumete, čuvati se i jednog i drugog i posmatrati ih i u duhu vremena i u onome što te ličnosti svakako znače za srpski identitet, kulturu, nauku i sve, ne samo istorijsku, nego i mnoge druge društveno-humanističke nauke, pa oni su pre svega jedan i drugi bili pismeni vladari, a despot Stefan je bio veliki književnik i neko ko je bio i vitez i graditelj, dakle, jedne zaista dve neverovatne ličnosti kojima treba ukazivati poštovanje i o kojima treba istraživati. Ok, hvala vam što ste izdvojili vreme i što ste nam pomogli u ovom rasplitanju naučnih i pseudonaučnih tumačenja prošlosti i hvala vam na ovom veoma zanimljivom razgovoru, zaista smo se dotakli raznih relevantnih tema, nadamo se da će i publici biti isto zanimljiv i koristan i takođe se nadamo da ćemo se i mi sresti u budućnosti za neke druge takođe relevantne i zanimljive teme. Hvala vam najlepše i prijatno. Hvala vama. Hvala vama na pozivu, prijatno i svako dobro. Hvala. Čujemo se. Doviđenja. Doviđenja.